Zvezda je trenutno na gornjoj granici svojih mogućnosti u odnosu na svoju realnost. Zvezda je po parama 150. klub u Evropi. Zvezda je na UEFA listi 35. klub u Evropi. Tako da disproporcija se ekstremno retko nalazi bilo gde. Vrlo malo ćeš klubova naći koji toliko odudaraju s jedne strane. Zvezda je iznad Dinama. Moje poštovanje, dobrodošli na kanal Football Scout. Imam tu čast da mi u drugoj epizodi mog podcasta kod Pekija bude pionir sportskog novinarstva na ovim prostorima. Nažalost, svih nas, bivši komentator trenutno i fudbalska enciklopedija, Vladimir Novaković. Vlado, dobrodošao. Hvala. Malo sam zbunjen ovim pionir sportskog novinarstva, pošto sam počeo time da se bavim kada je ono već postojalo nekih 80-ak godina. Ali dobro, razumem šta ti je bila ideja. Htio sam da kažem pionir sportskog novinarstva na ovim našim prostorima kada gledamo ovu moderniju generaciju i što se tiče televizora, ovo kakav danas postoji. Pre svega bih ti čestitao na 20 godina bavljanja sportskim novinarstvom koje se napunio u maju, ako se ne varam. Iako si ti pisao tekstove i dosta pre toga, malo sam istraživao nešto o tebi. Znam da si na B92 imao mnogo šira interesovanja od samog fudbala. Kaži mi samo, da li si se nekad dvoumio između fudbala i neke druge kategorije života kojim će se baviti? Pa u jednom trenutku, zapravo tu negde oko 2009. ja sam počeo potpuno da se bavim drugim stvarima koje nisu vezane za sport uopšte, ali sam sve vreme sa druge strane radio fudbal, to jest radio sam na sport klubu, tako da nikada se nije desilo da ne radim ništa vezano za sport. I celog života radim nešto vezano za sport i paralelno na druge stvari i generalno tako sam uvek i zamišljao život, da ću raditi dve odvojene stvari u istom trenutku od kojih ova mora svakako da postoji sve vreme. Jasno. Tvoja prva utakmica koju si gledao, koliko sam video, bila je čak 78. imao si 5 godina. Zvezda Sarajevo 2-1, između tebi fudbala neraskidiva veza od tog momenta. Ja te neću pitati ono šablonsko pitanje kako si zavoleo fudbal, već kako je bilo baviti se sportskim novinarstvom 90-ih kada nisi mogao kao danas da na par klikova saznaš statistiku, formaciju, istoriju kluba i sve detalje. Pa ja se tad još uvijek nisam bavio profesionalno time, povremeno sam napisao po nešto, ali to je bilo jako retko, tako da verujem da bi to mogli neki moje kolege da ti odgovore koji su malo ranije krenuli u tu priču. Ali mogu da ti kažem kako sam se ja informisao i kako sam došao do informacije na osnovu kojih sam kasnije pravio karijeru. Morao si da budeš fanatik, morao si da ideš da se boriš za svaku vrstu informacije, da gledaš non stop. Recimo danas se podrazumeva i ljudi su postali užasno razmaženi oko svega na svetu, sve hoće u svojoj kući, sve hoće na svim mogućim olakšavajućim varijantama. Mi smo tokom 90. godine imali 1-2 prenosa nedeljno premijer ligi, 1-2 prenosa Italijana, 1 prenos Španaca i to je to. Ostatak vremena se snalaziš kako znaš i umeš. Ja sam išao u kladionicu 2-3 puta nedeljno samo da bih gledao fudbalske utakmice, dakle ne da se kladim nego da gledam utakmice. Znam da mi je jedna od najvećih onako najneprijatnijih stvari vezanih za to bilo kada je jednom bila kup utakmica neka između Uniteda i Chelsea koja se završila nerešeno, ušla u produžetak i gde su oni rutinski prebacili sa toga, pošto u to vreme je klađenje uglavnom bilo vezano za 90 minuta i rekli podal, kao ovo nije više relevantno za kladionicu, ne zanima na šta će da bude posle, jer ne može se kladiš na produžetak i kao idemo sada gledamo Martig protiv, ne znam, Lorijena, pa drugu Francusku, jer kao to je sada, na to se ljudi uživo klade. Ali budimo realni, to nije mesto gde ljudi treba da dolaze i da gledaju. Jednostavno si morao da se snalaziš kako znaš i umeš. Kupovao sam magazine, kupovao sam sve što je bilo moguće. Sećam se da sam sa sinom jedne poznate voditeljke u to vreme vodio bitku koja će da kupi mesečnik koji je izdavao Manchester United tokom 90. godine. To je baš bilo onako, stignu i dva komada u grad, ako neko treći kupi, a dešavalo se, onda ostaje jedan za nas dvojicu, nas dvojica osoba koja je prodavala
te magazine mi je rekla kao vas dvojice se uvek tučete kao ko će pre da stigne da ga klopi. A nikad nisi znao da li će doći 5. ili 17. u mesecu jer tada je bio potpuni hazard. Na tom nivou je bila bitka za svaku moguću informaciju. Ja vrlo često ako ne razmišljam uvek mislim da sam malo kasnije se navukao ozbiljnije, a onda uzmem počnem da gledam, evo sada mi je bila odlična prilika, 30. je rođendan Premier Lige i sad mi ovde imamo kanale kompletno posvećene Premier Ligi koji ono poštuju ne znam 15 dokumentaraca dnevno i onda sam gledao jedno po jedno stvari i onda shvatim da u stvari ja sam već 93. četvrte iako još nije bilo baš mnogo prenosa kod nas, znao sve te ljude, gledao sve te golove, dakle, uspevao sam da se izborim nekako da bez interneta dođem do tih informacija. One su naravno bile dostupne, nego je samo bilo pitanje koliko si ti spreman da im posvetiš vremena i energije. Naravno, menadžer je mnogo pomogao u svemu tome, zato što ja igram od 93. 94. te sezone, negde u martu, aprilu 94. sam prvi put ga igrao i tu si počeo da učiš pravila, one čuvene borbe za radnu dozvolu, pa kako ti plate funkcionišu, pa kako se kupuju igrači i tako dalje. I onda, naravno, ti pomaže tako što posle godinu, dve uzimanja samo onoga što znaš dobro, krećeš malo dublje u celu priču i krećeš da istražuješ, uzimaš treće ligaša, peto ligaša i tako dalje, pa kad se onda menadžer raširio van Engleske, kad si mogao da uzmeš klubove iz većeg broja zemalja, onda lagano učiš i to dalje. I onda je super, zbog toga što ti zahvaljujući svim tim stvarima, i pre interneta si već mogao da hreneš da učiš. I onda kako se pojavio internet, pojavljuju ti se opcije i opcije i opcije i samo nadograđuješ to što znaš. Ja se sećam, recimo, tad negde 97. 8. Sky Sports pred svaku utakmicu Premier Lige koju prenosi ima 10 strana pripreme za tu utakmicu. Što je za to vreme bilo ono kao da ti je neko poklonio auto otprilike, ono sve na svetu što želiš da saznaš o nečemu, tebi se pojavlja. Sada ti imaš samo malo manje, mislim, realno i kvalitet te pripreme je neverovatno opao i kod Sky-a i kod BBC-a i kod svih drugih, jer jednostavno i nema potrebe za tim realno, sad svi već sve prate non stop, ali čak i da je jednak kvalitet više i nema smisla jer smo svi već kroz to sve prošli 25-30 godina, tada je to bila totalna egzotika, tada je bilo kao da ti neko isto tako sada krene da ti objašnjava, ne znam, indonežansku ligu, samo što su ovo i kvalitetni timovi i ono što želiš da gledaš, što svi hoće da gledaju. Tako da je sa svake strane meni bilo super zabavno i mnogo sam vremena posvetio tome i onda logično da sam i naučio po nešto. Što se tiče menadžera, nije mi bilo uopšte u planu da pričam o tome, ali samo ću da spomenem Balaš Dzudzak, Gabriel Torhije, Sergej Kisli, Mika Ritalo i tako dalje. Šira publika možda neće znati, ali fudbal menadžer za Luđenici hoće sigurno. Ja sam takođe igrao tu igricu koja mi je oduzela par godina života, ali ne bi ništa menjao što se tiče znanja. Što se tiče toga što si spomenuo, rezultati, kladionica, već sam spomenuo u jednom mom klipu, da li se možda sećaš, sećaš se sigurno u stvari SOS kanala kada si imao tri rezultata samo žute boje i onda si morao da čekaš jedno 20 minuta da se okrene krug od 80 utakmica ako si propustio rezultat od svoje utakmice. To je neko vreme, početak 2000-ih ili tako nešto, ja sam imao možda 8-9 godina, a u isto vreme jedan od mojih omiljenih časopisa, sigurno da i ti znaš, Tempo, koji je u sredini imao uvek onaj poster veliki od igrača nedelje ili tako dalje. Tako da, da li se sećaš tih stvari? Sigurno da da. Ja se Tempa sećam još iz 80-ih godina, to je sasvim drugi nivo bio i mnogo kvalitetniji, on je značajno opao tokom 90. godina u kvalitetu, ali 80. godine je bio ludilo gde saznaješ gomile stvari o ljudima. Tad je realno i prva savezna liga u futbolu bila odlična, a sa druge strane mogu si isto ovo da radiš, a to je da učiš nove stvari o južnoameričkim klubovima, o klubovima iz zemalja zapada, zapadne Evrope, što tada još uvek nije bilo baš uobičajeno znanje. Kad pričamo to, kad se vratimo još malo pre 90-ih, 80-ih je bilo jako malo međunarodnog futbala na TV-u, jako malo futbala generalno na TV-u, jer ovde je uvek bio problem
obezbediti prenos ono čak i derbija, ono bilo ko od ova četiri velika kluba da igra međusobno, oni neće da prodaju prava na prenos, pa gledaš snimak od pola sata posle utakmice. Pa onda moliš Boga da se uprava kluba i televizija dogovore pola sata pred početak evropske utakmice, ako nisi već tu ili ako si igra u inostranstvu, da oni ipak pristanu da plate i ovi da pristanu da prodaju da imaš prenos, a ne da slušaš na radio. Tako da, mnogo je drugačiji ugao gledanja. Ali si i tad mogao da se informišeš ukoliko si želeo, doduše ne na način na koji sada se informišeš, u smislu da nešto se desi sad i u roku 20 minuta nas 500 komentariše šta se desilo, nego ovi su uzeli titulu u subotu, a mi smo već u utorak to saznali i onda od utorka do četvrtka po školi onako razvlači se isti primerak istih novina da se svi upoznamo sa pričom. No, nikome nije žao. Ja se sećam toga, recimo, to nije fudbal, ali NBA kad je počeo da se prenosi kod nas, dotle je kružio ono na videokasetama, to svi su gledali tako NBA 80-ih. I onda je prva serija bila serija kada su Lakersi pobedili Pistonse 88. godine u finalu, gde su utakmice kod nas puštene. Recimo, igra se subota na nedelju veče, a kod nas se pušta u nedelju uveče. Ti nemaš pojma šta se desilo između, pošto ne postoji internet, jeli? Nigde nemaš normalan način javljenja, niko nije još pratio NBA na taj način. I ti uveče, u 10 uveče, znači 18 sati posle utakmice, sedaš i gledaš kao da je uživo. A u stvari, meč se završio odavno, odavno i zna se ko je prvak, ali ti to ne znaš, jer ovde to ne postoji kao informacija. To su stvari koje su potpuno nemoguće ljudima danas, ali zaista se tako živelo ne tako davno, ja se toga sećam, išao sam, pazi, to je 88. Ta finalna serija je kraj moje osnovne škole. Dakle, nisam imao 3 godine, nego ono, već sam imao skoro 15. Tako da, svašta je tada moglo da se radi, naravno da si morao da se snalaziš. Ja sam, recimo, 99. za vreme bombardovanja, polufinale Ligi šampiona, United igra sa Juventusom, tu utakmicu sam gledao na teletekstu. Celu utakmicu sam proveo gledajući u prazan crni ekran gde piše ime strelca prvog gola za Juventus i čekam da neko da gol konačno za United i u 90. minutu Giggs daje gol. I kao sve što ti piše na ekranu je on Champions League semifinal, leg 1, United 0, Juventus 1 i ime strelca gola. I ništa, to stoji i ja gledam u to 90 minuta. Tako da, to je cijela statistika. To je sve što znaš o tome. Dakle, tamo mogu da padaju, tamo mogu da se ruše golovi, tamo možda je prekinuta utekmica, možda pada kiša, možda je bilo 5 zicera, možda neko promašio 3 penala. Ništa toga ne piše. Sediš i gledaš i čekaš da se pojavi. To je 199. Znači, već postoji internet, ali malo je tada problematično bilo zbog rata, kad ćeš imati struje, kad radi net i tako dalje. U svakom slučaju, ono što jeste bitno, to je da mnogo su se stvari promenile u odnosu na tada i u velikoj prednosti su oni koji su naučili da se snalaze ranije. I zbog toga je jako važno da tu prednost održe tako što će da nauče ono što znate vi. Dakle, da neko iz moje generacije zna da se snađe sa onim sa čime ti znaš da se snađeš. Mnogo ljudi, recimo ti kad radiš klipove, ja ti garantujem 95% mojih kolega ne bi znala to da uradi. Jer jednostavno nikad, to je tehnologija koja je, recimo, 3 koraka iznad one gde su oni stali sa razvojem iz prostog razloga što nemaš praktičnu potrebu za tako nečim. I to, takve stvari će vremenom praviti sve veću i veću razliku. I zato je najvažnije da ti, koliko god da si mator kao što ja realno jesam, se trudiš da učiš nove stvari, nove stvari, nove stvari za ovaj. Ja sam, mogu ti reći, sretan što sam malo zahvatio, ne mogu da se hvalim tim što si ti zahvatio, ali eto, zahvalan sam što sam zahvatio taj neki mali period gde sam slušao radio derbi putem radio. Leo Lerinc dodaje Krivokapiću, Krivokapić ide po desnoj strani, nabacuje na Pjanovića i tako dalje. I tebi u tom trenutku, meni makar, moj lični utisak je bio kao da je svaka šansa go. Jednostavno tebi drži, jednostavno tebi radio koliko god ima mnogo mana, kao i svaki medij ima neku svoju manu, međutim tebi drži tenziju i pažnju sve vreme i najmanja šansa tebi je go. Znači, nešto... Tu moraš da imaš talentovanog komentatora, a ova zemlja imala gomilu talentovanih komentatora za radio, neverovatno gomilu. Mislim, kudi kamo veći broj talenata za to, i valjda zato što je televizija kasno počinjala i bila veoma skučena, radio je bio raširen, Vreme sporta i Razonoda je išlo svake nedelje sve vreme.
još od ranih 70-ih i mogu si gomilu stvari tako i onda, na što je najbolje? Najbolje je kad ti to slušaš popodne i onda uveče gledaš snimak te utakmice i vidiš kakva je to šansa bila, gde najčuvenije je Bračun, Zvezda, Real Madrid, gde ti si u fazonu, on je obišao i golmana i evo ga ušetava se u gol, a u stvari pošto je Bračun bio levi bek, on je primio loptu na levom beku, prešao centar, iz 35 metara probao neki ono polu ovaj, ozbiljan šut koji je završio 10 metara od gola. Ali mogu da ti kažem, sad sam imao, baš pre neki dan sam imao ovaj, flashbackove, pošto nisam bio u gradu na dan kad je United igrao sa Liverpoolom i onda smo krenuli kući da stignemo na vreme na utakmicu, međutim uhvati nas haos potpuno na autoputu, zastoj ono u smislu, bili smo zatvoreni, nismo se pomerali i onda sam celo prvo poluvreme pratio na radiju. Slušao sam Top Sport i totalno, znači onako flashbackovi iz 80-ih mi se vraćaju, gde ovaj prepričava u nekom trenutku, u 26. minutu, malo se spušta tenzija utakmice, a komentator kaže, inače, Davide Hea danas ima novu frizuru, ako nekoga zanima, ovaj, i kreće da objašnjava kako izgleda nova frizura i šta on misli da ona simbolizuje oko toga kao novi početak, vidimo sad onako, što bi rekli Hrvati, nabrijanje, ono, potpuno je ovaj, spreman da se pošiva i tačno od tog trenutka on prestaje da prima glupe golove i počinje da brani neke sjajne stvari, ali plus objašnjavanje svake šanse, pa objašnjavanje kako je dao gol Sancho sa celom akcijom, sa tim kako je pobacao dvojicu u bazin na jednu stranu, ono plasirao u drugu, što je ludilo potpuno. I ti onda dođeš kući kao i onda sam seo i odgledao, kad se utakmica završila, seo sam pa sam odgledao lagano celo prvo poluvreme, play by play sa zaustavljanjem svake akcije i vraćanjem i ostalo. To mislim inače bih radio i da sam gledao prvo poluvreme, ali ovako je bilo potpuno super upoređivati to, jer tačno se osjećam kao pre 30-40 godina, samo što još sad imam bolju tehnologiju u smislu da pre sam onog preko dana slušao radio, onda uveče gledaš snimak i kad ti prođe prošlo ti, ja sad mogu da zaustavim i da vratim opet i da gledam 10 puta istu situaciju da mi neki detalj ne promakne. Tako da onako, i dalje verovao ili ne, radio i dalje super zvuči ako imaš dobre komentatore, ovde su bili sjajni komentatori, tako da moglo je baš lepo da se sluša. Ja se sećam, ovo što pokušavam da radim sada na mom kanalu, to sam radio sa nekih 90 godina sam u kući, pisao sam na malom listiću dešavanja na samoj utakmici, sam pisao sam za sebe, Michel Salgado, El Gera i tako dalje, prepričavao sam sam sa sobom, vežbao, tako da, no, Vlado, ti si spomenuo De Geu, ja bih da se nadovežem. Svi znamo da je tvoj omiljeni tim Manchester United, ne može da se zaobiđe ni u jednom intervju sa tobom, ali malo ljudi zna da je Manchester United osnovan imenom Newton Heath i da su prvobitne boje kluba bile slično sadašnjem Norviću, da kažem, zeleno-žute. Što bi rekla pesma Green and Gold Until We're Sold. Ove, da, mislim, dobro to. Ne verujem ja da baš malo ljudi zna, s obzirom na to koliko traje kampanja vezana za to i da su već u nekoliko navrata zelena zlatna nosi na utakmice Uniteda, bar dok su Glazeri tu. United inače 1992. godine u sklopu prisećanja na to kada je prvi put igrao ligašku sezonu u engleskom fudbalu, pošto on nije bio među osnivačima fudbalske lige 1888. već je najpre primljen u asocijaciju preko fudbalske alijanse i tako dalje, onda su bili drugoligaši i onda su tek ušli u prvu ligu. I kad su ušli u prvu ligu, tad su nosili i dalje zeleno-žute dresove, pola-pola. I onda su na 100 godišnicu toga, tu sezonu, treći dres im je bio zeleno-žuti i meni je to i dan danas omiljeni dres Uniteda iz kompletne premijer ligaške ere. Generalno su dresovi 90-ih bili neuporedivo lepši nego danas, ne znam da li ti se sviđa današnji Pumin nastup, ali ali mi se izuzetno sviđa dres koji je nosio Francuz napadač popularni, ti ćeš da me podsjetiš sada, iz Manchester Uniteda, a Cantona. Cantona. Koji od? Da, jedan od retko lepih dresova meni lično sa onom kragnicom koju je on stalno dizao gore. Međutim, United je krenuo više kao neki radnički klub, ti ćeš me ispraviti u tome ukoliko grešim, kao klub od ime kluba Newton Heath, Lancashire Yorkshire Railways, da, on je direktno, on je bukvalno kao železničar Sarajevo ili železničar Niš. Osnovan je kao klub lokalne železnice.
i onda je igrao kao takav prvih 20 i nešto godina. I da 1902. godine nisu upali u finansijsku dramu, da nisu bili na ivici bankrota, ko zna da li bi se desilo šta se desilo, ovako ih je kupio lokalni biznismen, promenio im ime, promenio im boju, a onda neku godinu kasnije im je promenio i adresu. United je, ako znaš šta je United FC iz Manchestera, dakle ovaj odbegli klub navijača pre 15 godina, oni su napravili stadion tamo gde je bio originalni stadion Newton Heata, i gde je Manchester United igrao posle te promene imena 1902. prvih 10 godina dok se Old Trafford nije izgradio. Onda kad se Old Trafford izgradio, tada je generalno bila tendencija da stadione gradiš na obodu grada gde god postoji mogućnost, normalno nećeš da plaćaš visoku sumu novca negde gde je skupo, nego ćeš da kupuješ manje. Ja recimo u ovoj sutrašnjoj epizodi pričamo o stadionu na kojem je fudbalska reprezentacija ovog mog podcasta Utorak od Vlade, pričamo o stadionu gde je jugoslovenska reprezentacija igrala svoju prvu utakmicu. Taj stadion je, kada je trebalo se gradi novi klub, se prebacio na drugi kraj grada jer je bilo jeftinije 45 puta. Dakle, kvadratni metar je 45 puta manje koštao nego u tom kraju. E, to isto bilo sa Unitedom, on se pomerio na tadašnji obod u deo grada koji se zove Old Trafford, i evo već 112 godina se nalazi na tom novom stadionu. A na ovom prethodnom, u prethodnom kraju je potrajao do tog trenutka već 32 godine. Zamisli koliko to već sve zajedno traje. Vlado, posle 58. minhenske tragedije, nažalost popularne, Manchester se pretežno okrenuo tada svoje školi, od tada, možemo da kažemo, na čelu Besby i na čelu sa George Bestom, ali zadnjih nekoliko godina United vodi jednu totalno drugačiju politiku. Kako je tvoje mišljenje o transfer politici kluba Manchester Uniteda? Ja ne mislim da United vodi drugačiju politiku. United je klub koji je ekstremno mnogo položen na svoju školu. Prvo, United od 1937. do danas ni na jednu utakmicu nije izašao bez svoje dece. Nemaš ni jedan klub u Evropi da je zabeleženo da u ovom veku nema ni jednu utakmicu bez jednog svog deteta, a United, kao što rekao, preko 85 godina već to radi. Drugo, nije on posle Minhena, on je pre Minhena, su momci koji su poginuli tamo, su dobrim delom njihova deca, i ta generacija je nešto što ne može da se ponovi, iz prostog razloga što nikad niko neće moći da da toliko klinaca odjednom u prvi tim. United ima on fantastičnu generaciju, čuvenu Class of 92, gde su bili Beckham, Scholes, braće Neville, Butt, u neku ruku i Giggs, jako je on stariji godinu od Scholesa, dve od ovih ostalih. Ali to je odlična generacija. Ali ono što su bile prave Busbyjeve bebe, oni su bili šampioni Engleske 56. i 57. sa prosekom godina 20 i 21. Oni su pre toga 5 godina uzastopno osvajali juniorski FA Cup. Dakle, 5 puta si ti prvak u omladinskoj konkurenciji u prve 2 godine sa ubedljivo najmlađim sastavom. Takva stvar se nikad ne može dogoditi ponovo. Da ti napraviš u jednoj generaciji u razmaku od godinu i po dana između najmlađeg i najstarijeg igrača da napraviš 12 reprezentativaca. To su nemoguće stvari. I logično je, ok, United do tada uvijek je imao sjajne igrače koje je stvarao, ali imao i sjajne igrače koje je kupao. Jer kad si već pomenuo tu generaciju koja je iz Minhena izašla i došla do titule prvaka Evrope 68. Tu su bili Bobby Charlton kao klubsko dete, George Best kao klubsko dete, ali i Dennis Law kao treći deo tog svetog trojstva, koje je kovečeno na spomeniku ispred stadiona, koji je kupljen, i to kupljen je u tom trenutku za rekordnu sumu. Najskuplji igrač u istoriji, kad je došao istorina, u istoriji Engleske u tom trenutku, rok od 3 meseca više nije bio, ali, dakle, nisu čak ni male pare davali. United je uvek kupovao igrače. United je oborio rekord sa Brianom Robsonom. United je oborio rekord sa Roy Keaneom. United je oborio rekord čak i sa Garyom Pallisterom pre toga. Pa je oborio rekord posle toga sa još nekoliko igrača. Rio Ferdinand i Rooney su dovođeni za skoro 30 miliona. Pa je Veron bio najskuplji igrač kada je stigao od stranih igrača u tom trenutku u Engleskoj. Dakle, tokom cele istorije United je plaćao velike sume novca. Međutim, United je imao stabilnost koja je trajala sve vreme zbog toga što je imao stabilnog trenera. Dakle, imao si Fergie koji je 27 godina bio u klubu.
i koji je simbolizovao tu stabilnost. Imao si stalno igrače koji su dugo tu i onda kada ti se pojave nove zvezde, one dođu i nema mnogo, mnogo promjena. Međutim, posle odlaska Fergusona, ključni problem je bio u tome što je uprava toliko nikakve veze sa sportom nema, jer ljudi obraćaju previše pažnju na Fergijev odlazak. Fergij je otišao 2013. godine u isto vreme kada i David Gill, njegov sportski direktor. Odlaskom Davida Gila na mesto sportskog direktora dolazi čovjek koji je bankar, koji ništa o sportu ne zna. Znači, zaista ništa o sportu ne zna. Ne zna ni kako se, dakle, on je fantastičan bio u marketingu, fantastičan je bio u financijama, znatno je podigao količinu novca koju United zarađuje od najbizarnijih stvari. Napravio si da to da imaš svoj klubski kombajn i klubski pirinač ili kao u Srbiji klubsku banku. I velike pare si zarađivao na tome. Međutim, on je želeo da u isto vreme bude i sportski direktor i da on proba da dovodi igrače. Da on proba da dovodi trenere, da on proba da osmišljava strategije. To je onda se pretvorilo u totalni haos, jer kad pogledaš Unitedove menadžere od Fergija na ovamo, svaki je dramatično različit u odnosu na ovog prethodnog i igrače koji fantastično ležu jednome, uopšte ne ležu ovom drugom. I onda si imao, a desavalo se nekada i unutar jednog menadžera kao kod Olea, to bude takođe problematično jer je on pokušao da promeni stil igre, a ni onaj prvi nije baš savladao kako treba. I onda imaš situaciju gde, to je legendarno bilo kad je Mourinho došao umesto Van Gaala, da je tražio od igrača, bukvalno, mislim, ja sam prolazio kroz te iste stvari u svojoj profesiji, ja sam imao čitave medije odakle kada mi dođu novi novinari, kada ih pripremam za karijeru, prvo ih molim da jednu po jednu stvar zaborave sve što su ih učili u prethodnom mediju, pa tek onda mogu da krenem da radim sa njima od početka. Dakle, lakše mi je bilo s nekim ko nije imao nikakvo iskustvo, nego s ljudima koji su mi dolazili iz drugih redakcija, jer ih tamo nauče naopako. Van Gaal je insistirao na tome, da budem vrlo konkretan, da nijedan igrač ne sme na prvu da odigre loptu. Zamisli, imaš trenera koji ti dve godine ne dozvoljava da odigraš na prvu. 2014. 15. 16. Dakle, ne u nekom srednjem veku futbolskom, nego u modernom futbolu gde to je jedna od najvećih prednosti ukoliko imaš igrače koji imaju da igraju na prvu. I onda je došao Mourinho i bio šokiran svime time i onda je pričao o tome kako je tražio od igrača da prvo bukvalno undo sve što si naučio u ovom prethodnom, pa tek onda da počneš da učiš nove stvari. Rooney se žalio na to, gomila igrača se žalila na to, zato što Rooney je prestao da šutira iz prve. Ti pogledaj sada recimo kako ti igraju neki od ovih mlađih futbalera koji su posle se razvijali, tipa Rashforda, tipa Greenwooda, načine koji šutiraju, kolika je razlika između Rashfordovog i Greenwoodovog stila šutiranja. Zato što Greenwood nije imao taj tip ograničenja, Rashford je gurnut u ekipu baš kod Van Gaala, gde je morao da prvo primi loptu, pa onda da šutne. Dakle, svi ti detalji mogu da se vide kroz vreme i da ti je potpuno jasno šta se desilo ako si pratio sve vreme. Suludo je potpuno... Izvini što te sad prekidam. Meni se čini kao da Mourinho dok je bio, koliko sam ja ispratio, da im je dirno u ego sa svojim komentarima u metu, bar po meni neki komentari koji su bili na mestu tipa da Rashford je dobar igrač, ali ne može da bude prva opcija za Manchester United. Spomenuo je još par nekih stvari. Međutim, meni se sa strane ovako čini da se menjaju treneri i da se skreće fokus sa glavnih problema, a glavni problem mislim da sistem nije urađen, obnovljen još od pre 15-20 godina, što je City, koliko god ga neki mrzeli ili ne, on je to napravio što se tiče svoje strukture kluba. Međutim, Manchester samo skreće temu tako što menja trenere, međutim sistem nema. Šta bi ti rekao na to? Ja mislim, to su dva potpuno različito ustrojena kluba. Manchester City je napravljen da bude fudbalski klub. Dakle, ti imaš financijera koji daje pare i koji je postavio ljude koji su iz fudbala da postave fudbalski sistem. I to pritom ljude koji su došli iz kluba koji je u trenutku kada je ovaj došao u Manchester bio najbolji na svetu, dakle iz Barcelone. Dakle, ljudi koji odlično razumeju šta znači biti sportski direktor, šta znači imati scoutski tim, šta znači imati analitički tim, šta znači imati školu. I onda su oni logično napravili jedno, drugo, treće i sačekali sve, postavili da dođe poslednja karika u celoj toj priči, a to je trener koji je, sticajem okolnosti, trener istog tog kluba sa kojim je sportski direktor igrao tokom karijere u najvažnijim danima, dakle, da se Pep pojavi. Dakle, sve je bilo namešteno da taj klub funkcioniše kako treba. Ja zato stalno pričam o tome kako je Manchester City primer
da oni prvo jesu napravili neograničen broj prekršaja i krivičnih dela, jesu te pare sporne, ali način na koji su ih oni uložili je u korist fudbala, jer su oni napravili vrhunsku akademiju gde klinci mogu stvarno da nauče, oni su napravili fudbalski tim koji je namenjen fudbalu, dakle njihov trener nema ni jedan drugi posao osim da se bavi fudbalom. Njihov sportski direktor nema ni jedan drugi posao osim da se bavi fudbalom. Nasuprot tome imaš United koji insistira na tome da ima 8-9 godina sportski direktor, bude čovjek koji u isto vreme se bavi i svim drugim poslovima, a pritom ne zna ništa o fudbalu. Dakle, ovde vidimo ljude koji su bili i sportski direktori i pre City-a i još plus su iskusni igrači i tako dalje. A ovde imaš ljude koji su on bukvalno na turščici, to kao ja sad kada bi mi neko rekao je, vidio sam da kao ne znam super nešto radiš, ajde da budeš menadžer naše aviokompanije. Ja sad treba da smišljam kako se kupuju avioni i kako se organizuju linije, zato što sam nekad igrao neku igricu ono, na Facebooku koja je radila. Bukvalno je taj nivo neozbiljnosti. United je bukvalno klub koji je ono, don't try this at home. Znači, nemoj to kod kuće raditi, zapalit ćeš kuću, sa svakog stanovišta je površen. City pritom čak i nije najbolji u tome što radi. City je samo bogatiji od ovih ostalih. Imaš timove koji su mnogo bolje organizovani. Samim tim, tebi je činjenica da tebi Liverpool sa toliko manjim sredstvima od njih uspeva da se nosi sa njima prilično egal, ti govori o tome koliko zapravo Liverpool bolje radi od City. Jer kad ti svake godine si 150-200 miliona u minusu u odnosu na nekoga, to je na 10 godina 2 milijarde. A Liverpool je egal sve vreme sa Pepovim Cityjem. Dakle, čudesno je zapravo šta radi. I ti imaš toliko primjera tu na tom najvišem nivou, a da ti ne pričam koliko imaš primjera na ovom nivou ispod klubova kao Brentford, kao Brighton, pa čak i Southampton koji su fantastično ustrojeni, sve kako treba radi. Southampton eto je čak prošao i kroz nekoliko promjena vlasnika, jer Southampton evo, trenutno je na četvrtom vlasniku u 15 godina. Dakle, da ne bude da je to zato što je gazda moje kompanije, trenutno vlasnik kluba. Ne, oni su super funkcionisali kod Katarine Lip, jer zaista sve kako treba, svi se sećamo, bili su 3 godine u top 8, prodali su koliko 15-16 igrača u ovih 5 najvećih kluba u Engleskoj. Dakle, sjajno rade. Brentford za sitnicu od novca su napravili ekipu koja je odličan premier ligaš, a Brighton trenutno jedan od najboljih timova u Premier ligi, ne samo na tabeli, nego i po svemu, samo još da nauče da daju golove. A isto tako za jako male novce, zahvaljujući tome što postojao je neko ko je prvoga dana seo i nacrtao sve od nula. U Unitedu sistem nikad nije postojao. Dakle, nisu oni zaboravili kako se to radi, nego United klub iz nekog prethodnog vremena. Jer dok je Ferke bio tu, on je bio taj koji drži sve na okupu, jer je bio najvažnija karika. On je baš onako menadžer staroga kova u smislu da ne samo da je znao da podvikne na svoje igrače, nego je znao i kako treba da se ponaša prema svim ljudima u klubu. On je taj koji je svakoga jutra se raspitivao šta radi unuče kafe kuvarice i šta radi onome čoveku tamo što kopa teren, je li mu sin položio ispit i tako dalje. Dakle, sve ih je lično poznavao i znao njihove situacije. Da, Pep Guardiola to sasvim sigurno ne zna, verovatno ne zna kako mu se zove osoba kojemu svakoga dana, ne znam, sređuje kancelariju. Fergie ih je znao bukvalno na nivou, verovatno im je sedao na večeri 14 puta u životu. Dakle, potpuno drugi mentalitet, ali Fergie je takođe imao jednu fantastičnu osobinu, a to je onoga trenutka kad vidi da nešto ne može, delegirao je. I to je najveća stvar koju je naučio i to je prvo uradio sa taktikom. On je počeo da dovodi seriju asistenata koji su izraziti taktičari, od Steve McLarena pa onda redom Carlosa Queiroza, Renea Melanstena i tako dalje, koji su bili zaduženi za to da postavljaju taktiku kluba i to je tada moglo da radi. Ali ono što je posledica imanja takvog jednog omnipotentnog lika i jednog sveznajućeg lika u jednom sistemu jeste što kad imaš njega onda ne gradiš sistem. United nikad nije gradio sistem. United je i u prethodnom periodu uspešan bio kada je imao istog takvog lika u Matu Busbyju. I Busby isto bio u klubu 23 godine kao trener, pa onda na to natovario koliko je bio još i sportski, još i zamenik predsednika kluba. I
to je problem. Dakle, ti si napravio nešto što pripada nekom prošlom vremenu. Sadašnje vreme je vreme sistema, sadašnje vreme je vreme organizacije, a ti si probao da to rešiš velikim pojedincima koji su super uspešni. I to može da uspe do nekog trenutka, međutim, mi smo svi potrošna roba, mi svi trajamo ograničeno vreme. Fergie, kada je saopštio da više neće biti trener, imao 72 godine. Jasno je da ne može do 115. da vodi ekipu i ti si morao da se spremaš za tako nešto. Ono dakle, dva velika problema Uniteda su u tome što A, već si preživao sve to isto sa Busbyjem, jer on kad je otišao, 69. Vratio se posle godinu i po, a United je 5 godina posle njegovog prvog odlaska ispao iz ligi. Dakle, do te mere, 68. prvak Evrope, 74. ispada iz lige, i to golom čoveka koji im je bio zvezda kad su bili prvaci Evrope, Denisa Loa. Znači, prvo, dozvoliš da ti se ista stvar desi dva puta, to je stvarno mora da si mnogo glup. I druga stvar, kako se zove, je to što si ti imao tonu vremena da se spremiš. Jer je Fergie, ti se toga možda čak i ne sećaš zato što si još bio sasvim mali, ali 2002. godine je bio plan da se Fergie povuče. On je 99. uzao titulu, prvaka Evrope, uzao triplu krunu, postigao nešto što niko nikad nije i pitanje da li će. I onda je cela priča bila, 2002. finale Ligi šampiona bilo u Glasgowu, i bila je priča Fergie će se finalom u Glasgowu oprostiti od kluba, United igrao tu polufinale sa Leverkusenom, bio veliki favorit, sve se očekivalo da se poklopi, ispostavilo se da United u dva nerešena na golu gostima ispao, Leverkusen otišao u finale da prisustvuje onom Zidanovom voleju. I protiv da, Leverkusena. I da izgubi treću titulu te godine, pošto su izgubili finale kupa i izgubili su titulu u Nemačkoj nakon što su vodili na poluvremenu, poslednjih kola su bili prvi u ligi i dobili nadimak Leverkusen, a Fergie je zbog toga odlučio da ostane. Na sve to sledeće godine se finale igra u Manchesteru, United nije bio ni blizu da uđe u njega i Fergie odlučuje da ostane, ali ti znaš 11 godina da se on sprema da ode. On je već imao 61 godinu kada je prvobitno hteo da ode. Znači 11 godina si mogao da se spremaš za to i ko će biti naslednik, pa da ga dovedeš da bude asistent, pa da uči strukturu kluba, pa da se postavljaju stvari. Ovako se desilo da je David Gill saopštio u nekom trenutku da je prihvatio ponudu UEFA da dobije posao, što je David Gill, jel, bio sportski direktor koji je rešavao mnoge stvari za Fergie. I Fergie uspaničio se, shvatio je da ima ekipu koja je stara, uložio ekipu koja je bila stara, pa zadoveo je za tu sezonu Robina van Persija na pragu 30. godine. Ima gomilu igrača koji su imali 35 i više. I verovatno je podvukao crtu i rekao, ok, ja da bih napravio rekonstrukciju, treba će mi opet 4-5 godina kao između 2001. i 2006. bolje ja da odem u penziju. Oprostio se titulom prvaka, ali ostavio je klub potpuno nezaštićen. Dakle, nemaš sportskog direktora, nemaš trenera, ništa nemaš, nemaš nikakvu strukturu i sve što se desilo je samo logična posledica. Naravno, mogu si i posle toga da rešiš stvari, ali da bi to mogao, prvo moraš da imaš vlasnika koga to i ole zanima, United vlasnika ne zanima. Ne samo da ga ne zanima, nego United vlasnici su pijavice koje ne kriju da su pijavice. Svi ostali vlasnici ulažu u klubove, mnogi po više milijardi. Unitedovi vlasnici su izvukli iz kluba milijardu i po i nikad nisu uložili ni dinar. Tako nešto ne postoji na svetu. I onda ti kada sve to znaš, jasno ti je zašto se to desilo. Nije se to slučajno desilo. Zato i jeste jako bitno da oni odu, jer dok oni ne odu, neće biti promene sigurno. Dakle, nema načina da se stvari reše dok ne odu Glazer. Vlado, kad si kod samog Fergija, samo bi se nadovezao, ne znam koliko naših gledalaca zna da je Fergie bio faktički skoro pa pred otkazom 89. u svojoj trećoj sezoni, koji je završio 11. na 11. mestu. Moje pitanje je da se to desilo u modernom futbolu, to jest ovih godina naših, da li bi Fergie uopšte postojao obzirom na nestrpljenje današnjih klubova? On bi postojao, ali pitanje je u kom formatu i gde. Upravo to. Fergie je do tog trenutka već bio veliko ime, monumentalno ime evropskog fudbala. On je čovek koji je sa Aberdeenom osvojio kupova pobedivši Real Madrid. Aberdeen, treći klub Škotske, iz
mesta od 150.000 stanovnika, tri puta šampion Škotske i osvajač Kupa Kupova. Dakle, nemoguće u stvari je uradio već. I bio je i popularan i tražen, jurilo ga nekoliko velikih klubova u Engleskoj. Bilo je pitanje samo kada će otići i gde će otići. On kad je došao, došao je u klub koji je bio u potpunom rasulu, do te mere da njegova prva utakmica protiv Oxford Uniteda je izgubljena. Oxford United, pazi. I napravio si zaokret do te mere da je sledeću sezonu United počeo sa 10 pobeda. Nije uspeo da izgura trku do kraja, izgubio titulu od Liverpoola, Liverpool je bio neuporedivo bolji, ali ti si bio drugi i onda sledeće godine, umesto da napraviš iskorak, puf, padaš na spomenuto 11. mesto i opet sledeće godine si na ivici kolapsa, dakle, nema Evrope, u ligi si bez šanse za trofej, ispusti iz Liga Kupa i visiš januar 90. ideš u Nottingham, protiv Nottingham Foresta, koji je u tom trenutku bolji tim od tebe, i ukoliko ispadneš iz FA Kupa, sva je prilika da ćeš dobiti otkaz, i Mark Robbins postigne gol, United prođe 1-0, na kraju osvoji kup, sledeće godine uzme kup kupova, na osnovu tog osvojenog kupa, odmah na jesen uzme i super kup Evrope, jer Zvezda nije imala prava da bude domaćin u revanšu, pošto je tad igralo na dve utakmice, i odjednom, oko Fergija je potpuno onako zid zaštite, jer će sve biti kako treba. Dakle, danas vrlo teško je zamislivo da bi neko trpeo 3-4 godine neuspeh, ali opet treba znati United 93. godine kad je uzeo titulu, ta titula je uzeta posle 26 godina. Dakle, nije kratak bio period. Ovo sad, ali 9 godine je ništa. 26 godine nisu uzeli titulu šampiona Engleske. A za to vreme prvaci su bili i Derby County, i Leeds u više navrata, i Nottingham Forest koji je samo tad bio prvak, i Villa, i da ne nabrajam sve po redu. Everton, da ne pričam koliko je bio dominantan. Pa i City. City je 68. uzeo titulu svoju drugu i sve do Arapa poslednju. Tako da nije on došao ekipu koja je bila uspešna pa da ti razmišljaš nešto. Ono, bilo je, uradiš nešto u kupu, u ligi budeš drugi, treći, to je dobra sezona, zvinajte. Iako imao najveću popularnost, iako imao najviše gledalaca i kod kuće i na strani i tako dalje, ali jednostavno loše je bio ustrojen klub, nisu mogli ni da priđu onome gde je bio Liverpool u to vreme. Jasno. Vlado, idemo malo na dešavanja aktuelnija. Zanima me tvoje mišljenje o nastupu Zvezde do sad u Evropi. Ne znam koliko možemo da pričamo o samom Pjuniku i koliko je on merilo, bez bilo kakve želje da bilo koga unizim, protiv ozbiljnog prvog protivnika Makabija iz Haife. Šta misliš, kako je to izgledalo i kako je tvoje mišljenje? Pa jasno je kako je to izgledalo iz rezultata i izbivanja na terenu. Zvezda opet nije uspela da uđe u Ligu šampiona i to je već dovoljan problem sam za sebe. Sa druge strane, Zvezdi nije mesto u Ligi šampiona, realno, na osnovu predispozicija koje ima, tako da sledeće godine će po svemu sudeći igrati u njoj, pošto je sad već veliki favorit za titulu u domaćoj ligi. Naravno, već ove nedelje ćemo saznati da li tolika prednost će da ostane ili da se uveća ili da se smanji, ali svejedno je u jako dobroj poziciji pred nastavak sezone. Ono što jeste sigurno, to je da Zvezda je tim koji dosta ima problema u kvalifikacijama ovih nekoliko godina i ostvaruje znatno slabije rezultate u kvalifikacijama nego kad dođe u grupu. Ako u istoj sezoni ti uspeš da izgubiš od Omonije, a da onda posle toga pobediš Gent kod kući i na strani, pa onda u istoj sezoni ispadneš od koga su ispali prošle godine, beše. Od Šerifa. Od šerifa, onda, a opet sjetimo se grupne faze protiv Brake. I onda dođeš u grupnu fazu, pregaziš ovde timove koji su jači od tebe, kao što je Braga, igraš sa Milanom Egali jedne godine, igraš sledeće godine opet Egalsa. Dobro, od Mitilanda si izgubio i kod kuće i na strani, i to je takođe realna snaga Zvezde. Dakle, to je nivo na kojem je Zvezda. Neko ko sa takvim timovima treba da igra tesno i da češće gubi nego dobija. Zvezda u grupnim fazama nadmašuje sva normalna očekivanja u odnosu na svoj kvalitet. Svih tih godina, svih ovih 5 godina, s tim što je u vreme dok je Milević bio na klupi i ovaj prethodni, i u kvalifikacijama ostvarivala bolje rezultate nego što je to normalno, od ekipa koje su neuporedivo skuplje, koje su u tom trenutku bile u Evropi iskusnije, ti si uspeo njih da pobediš. To je zapravo ono što je najčudnije. Zvezda, kada dođe do grupne faze, kada prođe tenzija,
kad je ostvarila svoj bazični cilj, očigledno je da od tog trenutka vlada iskustvo, jer ova ekipa sada već ima veliko iskustvo, gomilu igrača, Borjan i Rodić su bili tu i na prvoj utakmici u celom tom nizu 2017. A drugi su dolazili, odlazili, vraćali se i tako dalje, u svakom slučaju... Rodić isto. Kažem, Borjan i Rodić su tu od samog početka. Gomila tu igrača ima po nekoliko desetina utakmica, recimo Zvezda se jako, jako bliži 100. utakmici, sledeće sezone bi verovatno trebalo da igra 100. utakmicu u Evropi od tog leta 2017. Pazi, 100. utakmicu u Evropi, to nije normalna količina ni za ove velike klubove sa zapada, a nekamo li za neku ekipu sa istoka Evrope koja je u cijelu priču ušla sa budžetom od 10 miliona po sezoni i ispod toga. Dakle, s jedne strane Zvezda žestoko nadmašuje svoje očekivanje kad dođe u grupu, ali očigledno je da postoji nekakva blokada koja se dešava pre toga i ja mislim tu blokadu trpi i Partizan u ogromnoj meri i tu blokadu jako često trpaju Dinamo i Zagreba. I svi ti klubovi su podbacivali u nekim situacijama, uglavnom zbog toga što su imali pritisak gubeći od timova koji su slabiji od njih. A onda opet vidiš kad izađu da igraju sa ovima koji nisu slabiji od njih, kako to se sasvim dobro izgleda. Uporedi Partizanov učinak u Evropi u poslednje dve godine i njihov učinak generalno, kako ti doživljavaš, kako generalna publika doživljava Partizan u poslednje vreme. Dakle, Partizan koji stigne u drugo prolećno kolo sa timom koji ovde omalovažavaju svi po redu. Partizan koji... O Partizanu ćemo malo kasnije. Ono što sam još hteo da kažem, Milojević koji u 12 kvalifikacionih utakmica je imao sve prolaze. Da li ti misliš da je njegovo povlačenje, njegovo na neki način udovoljavanje publici, prosto čovek je prošao sve što se moglo proći, što se nije moglo proći i na kraju navijači čuješ opet komentare, pa to nije lep fudbal, pa čekaj, hoćete lep fudbal, hoćete koristan fudbal. Znači, moje pitanje je da li je on na neki način hteo da udovolji navijačima time što se zasitio tim komentarima, ja vam dajem rezultate, a vama ne odgovara fudbal koji igram. Ne, s jedne strane postoji problem sa javnošću u Srbiji, javnost u Srbiji je jedna od najgorih javnosti koje postoje. To je taj nivo neosećaja gde je tvoje mesto u nekom trenutku i šta je uspeh, a šta nije uspeh, to je nadrealno. Jer ovde svi i dalje misle da živimo u 80-ima i 90-ima i da su svi naši klubovi i reprezentacije među najboljima na svetu u svakom trenutku i ono, polufinale svetskog košarkaškog prvenstva je neuspeh, plasman na svetsko prvenstvo u fudbalu je neuspeh, a ti u tom trenutku si na svim papirima 28. reprezentacija u Evropi ili 20. reprezentacija u Evropi, a ti si prvi ušao na svetsko prvenstvo. I to i dalje nije uspeh. To isto se odnosi na klubove. Tako da s te strane, svakako da i Milojević, i Stanković, i Partizanovi treneri, i treneri ovih drugih klubova, verovatno, kad zainteresuju javnost, su mnogo oštrije sagledavani nego što je to realnost. Mislim da oni generalno imaju svi mnogo bolji učinak nego što narod hoće da prizna. Međutim, postoji druga stvar. Dakle, taj pritisak o kome sam govorio, taj pritisak je baš jeziv. Ako hoćeš da ti povežem sa popularnom kulturom, malo me podsjeća pozicija trenera fudbalskog kluba Crvena zvezda na nosioca prstena u Gospodaru prstena, gde ti za vrlo kratko vreme od normalne osobe se pretvoriš u neko čudo, gde vidi se da si ostario 10 godina za tih godinu dana, gde vidiš da ono, nisi baš sasvim svoj više, jer si pod konstantnom presijom gde ti imaš klub koji ne sme da gubi bodove uopšte. Dakle, Zvezda je prošlu sezonu počela remijem protiv Vojvodine u prvom kolu. Od tog trenutka ti si bio pod presijom apsolutno u svakoj utakmici do kraja sezone, da moraš da ih dobiješ sve redom, da ne bi se dogodilo da ostaneš bez titula. To nije normalno. Niko na svetu tako, čak ni Manchester City i Liverpool jedni drugima to ne rade. Ni Real ni Barca u ono vreme to nisu radili jedan drugima. Ono što rade Zvezda i Partizan ovde. Ali ne toliko Zvezda i Partizan sami po sebi, koliko javnost. Javnost pravi haos od svega toga. A onda na sve to se ne ceni nadrealan uspeh koji ti imaš u Evropi, jer kao što rekao, Zvezda i Partizan u poslednjih 5 godina su osvojili više bodova nego što su u bilo kom trenutku u istoriji uspevali da osvoje ne za 5, nego često i za 8 ili 10 sezona. Dakle, čak nikada su bili stvarno među vodećim ekipama. Partizan ima dva ulaska u Evropu
u evropsko proleće u poslednjih 5 godina, a pre toga dva ulaska posle 66. do 2017. Dakle, u 50 godina imaš dva ulaska, onda u 5 imaš dva, ali nisi zadovoljan ovim kako je sada. Zvezda nije igrala evropsko proleće, igrala on, od 92. godine do 17. Sada je tri puta ušla u njega za tri godine. Ali i dalje, da li je Dejan Stanković dovoljno dobar trener i bla bla. I, mislim, to su stvari sa kojima se zvezdini treneri suočavaju. Ja mislim da je jedan od ključnih razloga zašto je Dejan otišao sada i sigurno ključni razlog zašto je pre njega Milojević otišao, jeste to što ti nemaš ni razloga ni povoda više da trpiš tu količinu pritiska, niti realno tvoj organizam to može da istrpi. Jer ti ne možeš da dobiješ dovoljnu satisfakciju za tu količinu pritiska. U jednom trenutku je super i u CV-u da ti stoji Zvezda. I onda super i da ostvariš uspehe za Zvezdom, jer jel te, možeš da kažeš ja sam bio taj koji je Zvezdi donao titulu, koji je odveo u Ligu šampiona ili koji je odveo u prolaznu fazu Evrokupa. Ali to okej, okay, to je satisfakcija na jednom nivou. Ti nikad ne možeš dobiješ para dovoljno koliko možeš dobiješ u nekom potpuno levom klubu, u arapskom ili nekom italijanskom klubu, kao što Dejan sad može bez problema sigurno, jer svako će gledati CV, niko neće gleda da li mu je utakmica sa Maccabi Haifom dobro spremljena i kako su mu igrači trčali, nego će da gleda to što on ima tri titule prvaka, što je igrao tri puta, od dve moguće situacije, dva puta igrao prolećnu fazu Evrokupova. Fakti, znači, fakti. Bez problema će on naći posao u mnogo jačoj ligi od Srpske sa svim tim stvarima. E, i sad ti to sve imaš, ali ti nemaš nikakvu drugu satisfakciju. Ako nema para, neće ti niko u Srbiji reći wow, majstore, šta si ti sve uspio da uradi. Dakle, ti gledaš današnju javnost koja je tebi veoma je kritički orijentisana i prema Milojeviću i prema Stankoviću. A ljudi su napravili nešto što je nemoguće bilo napraviti. Ja, mislim, ja, stvarno, se sećate vi Zvezde iz 15. 16. godine. Poraza u ispadanje iz Evrokupe 9. jula. Toga što godinu, dve pre toga nisu mogli da skupe pare za licencu da se takmiče u Ligi šampiona za koju su se kvalifikovali kao prvaci države. Dakle, ti si iz toga uspio da napraviš klub koji će 5 godina, Zvezda je 35. u Evropi, 10 mesta iznad Milana. Je li to normalno? Je li to moguće to? Znači, nije se to desilo. Bilo je i ranije klubova koji naprave nešto super pa završe visoko. Sećam se one godine kad su Rumuni imali tri kluba u četvrtfinalu Evrokupa, pa jedan od njih stigao i dalje od toga. Steaua bila, Rumunija je tad bila šesta na Evrolisti jedne godine. Ali su vrlo brzo ispali jer su imali tu jednu visoku godinu i kad je ona nestala, otišli su 15 mesta dole. Srbija svake godine uzima poene kontinuirano. Srbija trenutno je u poziciji da stvarno bi morala kataklizma da se desi da sledeće 3-4 godine padne ispod 15. mesta. 15. mesto je drugi klub u kvalifikacijama za Ligu šampiona. A Srbija ima dva kluba. Niko drugi ne donosi nikakve poene. Niko. Čukarički minimum. Vojvodina, Radnički da ne pričam. Radnički bolje da se ne takmiče nego da igraju ovako kako igraju ispod i od Estonec i Maltežan. Dakle, ti sa dva kluba uspevaš sve to da uradiš, a tebi je generalni stav javnosti ovo ništa ne valja. Ono, Terzića treba oterati, Mrkilu treba oterati, treneri ništa ne valjaju, uprava Partizana najgore na svetu, oteri sve trenere Partizana. A oni napravili ludačke uspehe za jednu zemlju s ovim predispozicijama. Uporedi koliko para troše ovi oko tebe, evo danas u zemlji u kojoj živim, fudbalski klub Briž, kupio je fudbalera za 18 plus 3 miliona evra. Ljudi su komentarisali Zvezdino ispadanje, toliko para je uloženo i ništa. Toliko para je uloženo, klub Briž je sa tim čovjekom od 18,3 miliona evra prebacio 50 miliona uplaćenih ove godine na transfere ovog leta. 50 miliona. Klub Briž će biti četvrti u grupi u Ligi šampiona. Veliko pitanje je da li će prebaciti tri boda. 50 miliona evra su uložili. Završit će Evropu u decembru. Verovatno će biti prvaci Belgije, jer su po kvalitetu tima daleko najbolji. Njihov protiv konkurent, moj gradski klub Antwerpen, je već potrošio 22, verovatno će potrošiti još 5-6. Da. Nisu ušli u grupu Lige konferencije. I ti misliš da je 7 miliona uloženih? Wow, kakve pare ste dali.
Ne, srpski fudbal može da napreduje samo ukoliko stalno bude uloženo i od strane jednog i od strane drugog kluba solidna suma novca, znači 5, 6, 8, 10 miliona svake godine, a onda jednom kad rešiš da iskeširaš 20. Do toga nema uopšte, nemaš ti šta da pričaš o tome, neke pare su uložene. Ovo ovde je minimum minimuma. Ja sam, Vlado, prvi postavio neka pitanja jer su mi neke zamene bile totalno nelogične i neko vođenje utakmice od strane Dejana Stankovića, ali nijednog trenutka nisam osporio generalnu sliku, a generalna slika je to da je fakt da njegov mandat je de facto da nije neuspešan, daleko da je od neuspešnog, i to je zaista smešno da se kaže uopšte. Međutim, ono što meni takođe upada u oči, često znam da pročitam Zvezda izgubila bodove, pa se moje pitanje kreće odatle, a izvini, ko to garantuje Zvezdi i Partizanu bodove, pa su oni izgubili? Jesu to njihovi bodovi već unapred, pa su ih izgubili? Mislim, sama ta konotacija, igra reči, govori o tome kako javnost gleda na Zvezdu i na Partizan, šta očekuje i šta se podrazumeva, što je meni bizarno malo, bez obzira da li ja navio za Zvezdu ili za Partizan, ja ne želim jedan klub da bude prvak 10 godina u nizu, ma za kog navijao. Pa čak ni moj omiljeni klub, ja ne želim takvu ligu jednostavno. I takođe, s druge strane, ti želiš da ti napreduje cela liga, a onda kada TSC skine bod Zvezdi, onda je katastrofa. Pa izvini, moje pitanje i opet drugo, kako da ti napreduje liga ako je tebi katastrofa kada ti jedan TSC koji je organizovan klub otkine bodove Zvezdi? Kako da ti napreduje onda liga ako je osvajanje bodova protiv Zvezde katastrofa? I koji je uložio tih istih famoznih 7 miliona evra u svoj trening centar, dakle ne u tim, nego u nešto što će možda jednog dana doneti rezultat. Da, u budućnost. Da, možda u budućnost, vidjet ćemo. Možda. Ono što je, mislim, prvo ja ne znam otko tebi ideja da ovde iko želi da liga napreduje. Ja nijednog trenutka nisam vidio u Srbiji od 2010. na ovu stranu da iko ima tendenciju da na bilo koji način pomaže da liga napreduje. Moram se ograditi malo, to je bilo malo subjektivno s moje strane, iz mog ugla šta bih ja volao. Svi bismo mi volali, ali prosto... Ono što se u modernom jeziku međunarodnom zove stakeholderima ne pokazuju da žele da napreduje liga, ni jednog trenutka. Dakle, u trenutku kada u susedstvu lige dobijaju 10 miliona za TV prava, ovde se delilo manje od miliona. U trenutku kada u susedstvu glavni sponsor lige daje 10 miliona po sezoni, ovde je potpisan trogodišnji ugovor sa Ling Longom koji je iznosio 1.600.000 evra. Dakle, to su sume novca koje u tom trenutku su premale za neku kirgistansku ligu, a ti ovde imaš nekakve ambicije i ti iz te lige napraviš dva kluba koje će kontinuirano da ostvaruju dobre rezultate u Evropi. To, kažem ti, nemoguće je. Srpski fudbal nema ambicije. Kad to kažem, ne mislim samo na zastrašujuću činjenicu da su Zvezda i Partizan uzeli sve titule poslednjih 30 i koliko, od 89. na ovu stranu, osim one koja je osvojena tako što su naoroženi ljudi sedeli u stočionicama protivničkih ekipa i sudija, nego postoje, naravno da ima muljanja i ovoga i onoga i pritiska u korist velikih, ali ne možemo da poredimo to i naoružene ljude u stočionicama. Dakle, u svakoj iole regularnoj sezoni Zvezda i Partizan su bili prvaci. Ne samo to, nego je Radnički bio jednom vice šampion i Vojvodina koliko? 3 puta, jel tako? Znači, 4 puta se desilo u 33 godine da tebi ne budu 1 i 2 Zvezde i Partizan. To je problem. Nije problem da li će jedan biti 5 puta prvak ili drugi, nego je problem u tome što niko ne može da im priđe ni uludilo. Ali to nije problem Zvezde i Partizana, to je problem ostalih. Nisu Zvezde i Partizan krivi zbog toga. Niti je država kriva zbog toga zato što gura Zvezdu i Partizan, nego država je kriva zbog toga što ne postavlja nikakve osnove da se ulaže u fudbal. Da neko ko želi da ulaže u fudbal, ulaže u fudbal. A to ćeš da postigneš tako što ćeš da napraviš regularno i kompetitivno takmičenje, to ćeš da uspostaviš tako što ćeš da napraviš poreski sistem koji će da
praktično primorava ljude da ulažu u nešto dobro. U većini zemalja koje su te srednje veličine, sistemi su prilagođeni tome da ti uložiš u sport, da ljudi žele da ulažu u sport jer su na taj način oslobođeni nekih drugih poreskih stopa i uopšte mi je dobro jer jeli, ti ulažiš u svoj lokalni klub, taj lokalni klub ostvaruje nešto dobro, svi znaju da si ti taj koji je omogućio da tako nešto bude, a ti plaćaš manji porez. U Srbiji ništa toga ne postoji. Postoji naravno i drugi nivoi problema u Srbiji koji su šire društvenog tipa, ali hajde da se samo zadržimo na ovima koji su vrlo lako rešivi. Dakle, nikad nije postojala nikakva strategija države da se pomogne svemu tome, a takođe nikada nije postojala ni privatna inicijativa, a takođe nikad nije postojala inicijativa ni među fudbalskim ljudima. I kada to pričam, ne mislim samo na to da se skinu Zvezda i Partizan sa vrha. Mislim na to da se organizuje kompetitivno takmičenje u drugoj, trećoj, četvrtoj ligi, da neko želi da sportskim metodama se kreće kroz lige, da se takmiči, da igra ligu sa idejom da je takmičenje ono što je glavna stvar. Meni su ljudi sa najviših funkcija u Fudbalskom savezu objašnjavali kako zapravo niko tamo i ne želi da se takmiče, oni samo žele da dočekaju da ostanu mirni u svom rangu takmičenja, makar bio peti, sedmi. Mene čudi da nisu napravili to da četvrta, peta liga u Srbiji imaju po 30 klubova i da jedan ide gore i dva dole, samo da bi po 20 njih moglo da bude mirno svake godine. Verovatno da sada kada su videli kod Argentinaca da to može da se napravi liga od 30 klubova, verovatno će se neko i tog generalnog nauma setiti, pa ćeš imati situacije da niko ne igra ispod četvrte lige, svi su treće ligaši, četvrto ligaši. Možda malo karikiram, ali zaista samo malo. Dakle, u Srbiji postoji dramatičan nedostatak ambicije da se takmičeš i da ulažeš u fudbal. Kad kažem ulažeš u fudbal, mislim na bilo kom nivou. Od onoga čime se ti baviš, a to je analitika, do onoga čime se ja bavim, a to je sportsko novinarstvo, do onoga čime se bave ovi ljudi koji stvarno dole igraju na terenu i ove ljudi koji ulažu i ove ljudi koji brinu da to sve funkcioniš. I kada ti u jednom tako zapostavljenom sistemu napraviš rezultate kakve su napravili Zvezda i Partizan, pa i reprezentacija, ti sad, sve ti se to poklopilo, a da ne postoji nikakav razuman vrlo je važna kauzalnost. Kauzalnost je najvažnija stvar na svetu. Da vidiš kada se desi uzrok, da se zbog tog uzroka dešava posledica. Ti u Srbiji ne možeš da nađeš nikakvu kauzalnost. Ne postoji ni jedan uzrok koji bi objasnio zašto je Srbija toliko u poslednjih 5 godina uspešna u fudbalu. Zašto se prošetala do 2018. svetskog prvenstva, zašto je otišla 2022. na svetsko prvenstvo tako što je pobedila neuporedivo boljeg protivnika na njegovom terenu, kada je njemu bilo sve namešteno. Dakle, M im je odgovarao rezultat, M su poveli na početku utakmice, M igraju kod kuće i ti si preko svega toga prešao. Dakle, Srbija ne zaslužuje da Srbija kao takva ne zaslužuje da ima ovako dobre reprezentacije, ovako dobre klubove. Ničim nije to zaslužila. Dakle, nije ulagala, nije u što od toga, sve se to desilo bukvalno slučajno. E sad, ako ćemo da se bavimo taktikom, apsolutno se slažem s tobom da su zamene Zvezdine i tamo i u Beogradu bile dobrim delom jako loše. Apsolutno se slažem da Zvezda fizički nespreman tim, ali Zvezda fizički nespreman tim svih ovih 5 godina. Zvezda sastavlja tim baziran na igračima koji ne mogu da budu spremni. Nikad neće biti spremni ni Kanga, ni Kata, ni bilo ko od igrača tog tipa. Rodi će da trči 60 minuta kao zeka napred-nazad, a onda u 63. minutu neće moći ni da hoda. A to su sve, to je ono što ja zovem it's a feature, not a bug. Dakle, nije to greška. Zvezda hoće tako da izgleda. Zvezda je namerno dovela takve igrače. Zato što Kata je dovela bud zašto, on je igrač koji realno vredi x, a na tržištu vredi šestinu tog x-a. Kateja ne možeš da prodaš jer nema smisla da ga prodaš, Ivanića ne možeš da prodaš jer nema smisla da ga prodaš, Rodića isto, Borjana isto, jer su to sve igrači koji tebi donose de facto mnogo više nego što bi mogli da ti donesu transferom. Niko od njih neće biti plaćen 8 ili 10 miliona, a i to je pitanje da li bi pokrilo to što oni donose na terenu, a jednostavno rezultati koji oni svi zajedno donose su mnogo dobri. Nema racionalnog objašnjenja kako je moguće da ta ekipa non stop nadmašuje dobre protivnike, ali ona očigledno nadmašuje. Dakle, ima nešto u mentalitetskoj strani priče, isto ona priča kako Carlo Ancelotti sa Realom koji ima silne rupe na terenu, rutinski preokreće
četiri tima koja su bolje od njih de facto i na papiru i kada pogledaš igrički kadar i sve i u momentu ovom, dakle, okrenuli su i Paris, i Chelsea, i Liverpool, i pre toga City. Dobro, Liverpool nisu okrenuli, protiv njih su samo vodili, ova tri su okrenuli. Nema logičnog objašnjenja, niti Carlo je tip koji će ti taktički to nešto sad uraditi, sad ću ja da izmislim nešto. Ne, nego jednostavno, stvar je u velikoj meri stvar mentaliteta, stvar samopouzdanja koje ovde ponekada i suludo visoko, ali to očigledno dobro radi posao ovde. I to je ono što mene zapravo najviše zanima, da li će na tom talasu samopouzdanja obe ekipe proći bolje nego što je realno u grupama u ovoj sezoni. Što ovde recimo postoji vrlo jasan, pravio sam onu anketu, Partizanovi navijači su bili onako, najviše ih je bilo za treće mesto pa za drugo, a Zvezdini su uglavnom drugo mesto i preko 50% veruje u prolaz ekipe kroz grupu. I to mislim prolaz da ostane u Ligi Evrope, ne da pređu u Ligu konferencija. Zvezda ima tu veliku prednost što treće mesto vodi do nastavka takmičenja i to u slabijem, sa slabijom konkurencijom. To mi je onako dosta hrabro, jer imaš proti sebe Monako, klub koji egzistira na potpuno drugoj ravni od tebe, klub koji ima veći budžet za svoju filijalu u Belgiji, Cercle, nego Zvezda. Moram da te prekinem, to ćemo se nadovezati, imam to sve u planu, ti si već krenuo napred, samo bi se nadovezao, ako nemaš ništa protiv, na tebe. Neko moje viđenje je da je Zvezda, ono što moram da čestitam zaista, da su napravili savršen balans između taktičarskog tima koji ti donosi rezultate, a opet igrače koji nisu vredni na tržištu da bi ti ga neko, da kažem, po znacima navodnika oteo, neki bogatiji tim. Tako da mislim da uz sve neke mane što ih vidim i tako dalje, mislim da su napravili savršen balans između tržišta i takmičarskog tima koji može da im pravi rezultate u dometu koji je Zvezdi, da kažem, potreban. Tako da u tome im u svakom slučaju ja čestitam. Međutim, ono što se meni ne sviđa, ti očekuješ da ti izmene donesu neki ekstra kvalitet, a ti te izmene nisi ubacio u tonus od početka sezone, zato što odlažeš utakmice superligaške, gde jednostavno backup igrači i igrači iz rotacije ne dobijaju minute, a onda ih ubaciš u dvomeču sezone, očekuješ da ti donesu bilo kakvu razliku. Pa moje pitanje je kako očekuješ bilo kakvu razliku ako si odlago superligaške utakmice gde bi mogao da im daš bilo kakvu šansu, gde bi napravio sklad između igrača iz prvog tima koji igraju 20-30 minuta i igrača koji su backup igrači ili talenti, da bi bili u tonusu da kao izmene protiv Makabija uđu i osveže tim. Eto, to je nešto što sam ja video kao manu i nije mi jasno, ali dobro. Vlado, to je odlično jedno panevropsko pitanje, pošto ja sam nekada mislio da to samo kod nas može, ali kao samo u Srbiji. Da ti odlažeš kad god ti treba utakmicu da bi ti bilo lakše da se spremiš za Evropu. Međutim, ove godine, ja mislim da u preko 20 država u Evropi su klubovi koji igraju u play-off rundu za ulazak u grupe, su odlagali svoje, evo, moj lokalni klub takođe nije igrao, i generalno, uopšte, klubovi koji su igrali Evropu iz Belgije nisu igrali između dve utakmice evropske, i to se dalje širi na švajcarske, na većinu balkanskih zemalja, većinu zemalja istog, uopšte mi nije jasno. Meni to kao koncept nije jasan, zašto ti moraš da odlažeš sve to, kao da nemaš igrački kadar od 30 ljudi pa da možeš da gurneš ove sa klupe da se malo razigravaju. To definitivno jeste tako. I to, znaš ti, ako ćemo racionalno da pričamo o tome kako Zvezda ne trči, Zvezda ne trči. Da li Zvezdine izmene rade? Vrlo često ne rade. Da li je Zvezdin trener dobar taktičar? Pa i nije. Da li Zvezdin kvalitet na svim pozicijama postoji? Pa i ne baš. Da li kontinuirano igraju ljudi za koje su u fazonu, čekaj, kako je moguće da ovaj čovjek igra u timu koji igra Evropsko proleće ili igra Ligu šampiona? Naravno, sve to stoji. Ali oni opet na kraju ostvare rezultate i dovoljno često se desi da Pavkov ne uđe uspavan u utakmicu, pa proda jednu, proda drugu loptu i da autogol, nego Pavkov uđe u utakmicu i da gol i ekipa izvuče nerešeno protiv Milana.
kad sve to uzmeš u obzir, ti ne možeš stvarno racionalno, znači mi da uzmemo čisto onako analitički da gledamo kako igraju ovdješnji klubovi, mogli bismo disertaciju da napišemo kako to ništa toga ne može. Ali kad pogledaš kakve rezultate oni ostvaruju u kontinuitetu, i to nije nova stvar. Zvezda se samo sad uključila u to, Partizan je to radio i mnogo duže, još od generacije Saše Ilića i Kežmana i Ivića i svih ovih ostalih, gde su oni rutinski se nosili u to doba sa raznim Lacijima, sa dva puta izbacivali Newcastle i tako dalje. Ništa od toga nije normalno, to ne može da se radi, a radi se i radi se u kontinuitetu. Dakle, definitivno tu nešto radi. Meni se ne sviđa kako igra Zvezda. Nije mi se dopadalo ni u Milojevićevo vreme kako igra Zvezda iz ugla ljubitelja fudbala i ono, da tako igra neka neutralna ekipa, ono, pitanje je da li bih sedao i gledao, ali s obzirom na to da je ta ekipa uspela da ostvari uspehe koji su nadrealni, šta ja imam tu da primetbujem, očigledno oni znaju nešto što ja ne znam. Dakle, Zvezda je napravila tim, Stankovićeva Zvezda u odnosu na Milojevićevu Zvezdu je zabavnija Zvezda. Stankovićeva Zvezda je u startu morala da nađe način da uklopi nešto što mnogi veliki klubovi ne uspevaju da rade. Paris Saint-Germain, recimo, ima dosta problema sa uklapanjem svojih zvezdanih igrača napred, koji su lenji kada se igra nazad. Zvezda je morala da smisli kako će da u istom trenutku na teren pošalje glavnog napadača, a da iza njega stoje i Ben, i Ivanić, i Kanga, i Kataj. Dakle, pet igrača imaš od kojih samo tvoji glavni napadači, taj koji učestvuju u odbrani, ovi ostali kako kad ili nikako kad. Videli smo Kangu u Haifi, u onim legendarnim videima gde 7, 8, 9 puta jednostavno ne potrči nazad kada protivnik krene u kontru i gde Mahabi ima potpuno otvorenu kompletnu sredinu terena. Bilo da je on izgubio loptu, što se često dešava, bilo da je neko drugi izgubio loptu, on jednostavno ne postoji, ne preti. Znači, kao liko ga si doveo na termin i sledeći put si u fazonu, neću ga zvati na termin jer neće da trče. Vlado, video si, kad si to spomenuo, video si prvi gol Makabija, Haziza prolazi sa desne strane, Rodić je na njemu, kao neko ko je jedini dva centralna, od toga ta dva centralna, Kanga je bio taj levi centralni koji je trebao da udvoji sa Rodićem Hazizu, Kanga se vratio čisto da pokaže da je odradio neki defanzivni zadatak i da misli o tome, međutim... I da bolje vidi. Da, ima, i da bolje vidi. Ugao. Tako je, ali suštinski ništa uradio nije, pružio nogu nije, i Haziza prolazi pored njega i posle ljudi pričaju Dragović nije uklizo Pierou, Dragović nije uklizo, to jest Strahinje, Raković nije uklizo i tako dalje, međutim dobro, to je sve posledica. Raković je tu ispao kao ne junior, nego kao Petlić. Ispao je, tako je, ali to što ono rekao, što ja hoću da kažem... Tebi je već troje ljudi ispalo dokle. Ali ono što ja hoću da kažem, ljudi se bave posledicama. Ajde da vidimo što je uzrok svega toga. Uzrok je Kanga se nije vratio da udvoji Hazizu, prošao je čovjek pored njega i nikom ništa. Znači. Ne, Kanga je paradigma celog problema srpskog fudbala. 60% navijača Zvezde misli da je Kanga Zvezde najbolji igrač. I tu je problem, početak i kraj svakog problema. Kanga je igrač koji po sezoni skrivi više golova nego što postiže. Stvar je u tome što on postiže golova i to super atraktivne golove. Ali način na koji on igra odbranu je takav da ekipa ima igrače manje sve vreme na terenu, što bi možda bilo prihvatljivo kada bi Kanga igrao na poziciji iza napadača, a da iza njega stoje dvojica koje rade to, a i da krila imaju naviku. Međutim, Kanga u Zvezdi kod Stankovića kontinuirano igra kao jedan od dvojice holdera, znači bilo kao osmica, bilo kao šestica u odnosu na to šta im je u tom trenutku, kad igra kao osmica nema šestice. Ili igra kako se zove na pozicijama, odnosno igra na tim odgovornim pozicijama, a sa druge strane ni Zvezdi na krila nemaju baš naviku da igraju odbrano. I opet sve zavisi od toga koliko će da radi onaj nesrećnik koji je zadužio da bude napadač, i zato je Zvezda toliko dobro izgledala sa Falcinelijem, zato što je Falcineli grebao, grizao, jurio, skakao, podmetao se, spuštao, zadržavao loptu, otvarao prostor. Dakle, bukvalno sve što je potrebno da radi, naravno u Srbiji ga nisu pretjerano cenili, jer kao šta, dao je 10 golova, ne 30, a to što je odrađivao posao za bukvalno 3 igrača, to većina ljudi nije ni primetila.
kažem ti, kroz Kangu ti možeš da vidiš gde je problem Srbije u razumevanju fudbala. Srbi generalno jako loše razumeju fudbal. I tu ti kreće problem. Dakle, ti imaš jednog igrača koji to nije u stanju da uradi, a onda ga upariš ako možeš i sa još jednim igračem koji to ne može da igra, nije prirodno da igra. I Zvezda je sad dovela jednu fantastičnu osmicu, a od nje očekuje da igra šesticu u takvim situacijama, mislim na Kangu, Kingsa, a i dalje nema rešenu situaciju šestice. Jer jedina šestica koju ima je čovek koji ipak u godinama i pola vremena je zdrav, pola vremena nije zdrav. Dakle, ali to opet nije čudno. Sve je čudno oko Zvezde, ali sve je postalo toliko normalno. Kad ti imaš klub koji zna da će igrati Evropu, zna da će imati dve utakmice nedeljno non-stop, zna da nema ni jednoga baš onako pravog desnog beka i da ima jednog levog beka koji nema snage za više od 60-70 minuta fudbala i namerno ne kupuje bekove. Zvezda ne propušta priliku. Ti stalno kad čitaš analize posle svih zvezdinih ispadanja, stalno su u fazonu popet nisu kupili beka, pa znam, ali ti čuo nekada da je i kod njih zainteresovan da kupi beka. Ja sam, moja priča o tome završila se onoga trenutka kada sam čuo od odgovornog čovjeka u klubu rečenicu, mi ne plaćamo bekove. Dakle, oni bi doveli nekoga ako može za nula. Oni nemaju problem da plate sedmo krilo neku sumu novca, ali imaju problem da za beka plate išta. E sad, to je, kada je u pitanju moderni fudbal, super komično, jer je bek najmodernija pozicija u fudbalu i pozicija koja se najviše promenila u 10 godina i pozicija A pogotovo wing back. Pa mislim, bek kao takav, to na pitanju da li wing back, mislim, evo ti, ovi pepovski bekovi nisu wing backovi, oni su centralni vezni igrači de facto. Ulaze unutra. Pa non stop su unutra. E, i onda imaš situaciju da imaš, da pozicija koja je svima koji se lože na fudbal, glavna pozicija u Srbiji i dalje postoji ono, ko zna zna, ko ne zna igra beka, jeli? Potpuno, znaš, to je ta priča o anahronizmu srpskog fudbala. I sve to kad uzmeš u obzir, dakle činjenicu da tebi je sad igrao centralni vezni, da Gobiljić koji šta god da je bio na početku, jer nije bio bek, sad ga svi doživljavamo kao beka jer je predugo tu, pa Eraković igra beka, znači štoper ti igra beka, centralni vezni ti igra beka, Gobiljić ti igra beka, svi ti igraju beka, zato što nećeš da dovedeš, nećeš da platiš ni jednog beka. Bilo je još jedan super komentar na tu temu, opet iz unutrašnjih izvora, jednog beka iz domaće lige nisu hteli da dovedu zato što fenomenalan je napred, ali nazad je tanak. Čak i ti igraš u ligi u kojoj 26-28 utakmica po sezoni, protivnik će te isključivo napadati vertikalno po sredini tako što će neko da dune loptu, neko će da trči za njom, znači nikad neće imati priliku da igra odbranu na beku i ti nećeš da ga dovedeš iako je fenomenalan napred, makar da odmoriš onoga koji ti je starter, dakle da igra protiv 16. na tabeli i 13. na tabeli. Neverovatne stvari. I ti to kad vidiš, i vidiš da su opet ostvarili jednu dobru sezonu posle toga, shvatiš, nemamo mi tu šta da se, šta ja mogu njima da kažem, da nisu u pravu, kad očigledno da jesu, jer imaju rezultate. Oprosto. Dakle, stvari u tome što ti i da dovedeš u Zvezdu futbalere i da dovedeš prvo sportskog direktora koji će da razume futbal, super, modern, dovedeš trenera, dovedeš igrače, teško je zamisliti da Zvezda sa ovim limitima koje ima, sa budžetom koji ima i sa ligom koju ima, može da igra stalno neka polufinala, makar lige konferencija ili bilo čega, ili da igra non stop u Ligi šampiona, ali da bude ono, neka treća, neka četvrta u grupi, da uzme 6-7 bodova uvek. Ne, Zvezda je trenutno na gornjoj granici svojih mogućnosti u odnosu na svoju realnost. Zvezda je po parama 150. klub u Evropi. Zvezda je na UEFA listi 35. klub u Evropi. Tako da disproporcija se ekstremno retko nalazi bilo gde. Vrlo malo ćeš klubova naći koji toliko odudaraju s jedne strane. Zvezda je iznad Dinama, koji ima duplo veći budžet i to ima budžet koji je duplo veći od sadašnjeg Zvezdinog već 4-5 godina. A Zvezda u prve dve od te četiri godine imala budžet koji je 10-12 miliona. Ogromne su razlike. I ovo što rade, mislim, ono, sviđalo se meni se zaista, kažem ti, ako gledamo puristički, ako gledamo iz ugla ljubitelja fudbala,
Meni se ništa to ne sviđa. Ne sviđa mi se ni kako je ustrojen klub, ne sviđa mi se ni kako kupuju, ni kako prodaju, ni kako se ponašaju prema igračima koji kupe, pa ih onda posle, ono, onda ih teraju iz kluba posle dve utakmice, ni kako ekipa igra u većini evropskih utakmica što se tiče samog purističkog fudbala, ali to daje rezultate, tu je početak i kraj priče. Vlado, ono što sam upravo sad hteo da kažem, ti si tim poentirao sa na kraju svog izlaganja, to je da se mnogo toga meni ne sviđa, ali na kraju cele sezone to sve prolazi. I onda prosto ti na neki način ok, zanemiš. Što se tiče samih bekova... Da, ja mene domaća liga kao takva ne zanima, ne pretim, ja zaista ne gledam Superligu Srbije od 2013. I u smislu ne odgledam ni 100 minuta po sezoni. Sami rezultati tu mi ne znače mnogo, jer znamo kako Srbija funkcioniše kompletna. Mene samo Evropa zanima, a rezultati u Evropi su tu. Rezultati u Evropi ne možeš na foru. Da. Vlado, ono što sam teo samo da se nadovežem, kratko, ja sam pričao u Nemačkoj sa jednim direktorom jedne omladinske škole, Cvajte, druga Bundesliga, oni rade veoma uspešno i on je rekao da je kod njih sasvim normalno da krila koja se ne probiju prelaze na wing bekove, jer to može da bude odličan potencijal za neka ofanzivna krila, da i ljudi su tako napravili mnogo, mnogo dobrih igrača. Međutim, ti kad bi spomenuo tu u Srbiji nekome, mislim da bi te gledali bledo, jer mislim da u Srbiji mnogo nekih ofanzivnih krila ne može da prođe, jednostavno nemaš ti toliko mesta niti klubova, i ne prave se opet bekovi od krila, niti je to na pameti bilo kome. Mislim, to je samo jedna, što je samo po sebi ideja. Prebizarno, ako uzmiš u obzir da najbolje srpsko krilo je postalo wing back, jel tako, i to je najbolji srpski wing back je bio krilo na početku karijere, gde je bio dobar, ali ne spektakularan, onda je postao wing back i postao spektakularan, jedan od najboljih igrača Bundeslige i nadam se da će biti jedan od najboljih igrača Serie A u vremenu koje dolazi, a svakako se nadam da će u Kataru što šta pokazati. Isto to može da se desi i sa onim igračom sa suprotne strane. Sad prvo sam naravno mislio na Kostić, sad mislim na Nemanju Radonjića, koji bi takođe mogao da bude fantastičan wingback na poziciji uz desnu stranu, kao što je već nekoliko igrača od Lazovića nadalje to isto radilo. Dakle, ti imaš punu reprezentaciju igrača koji su uradili to što si ti sad rekao, ali to su igrači koji su konvertirani u Italiji, u Nemačkoj, a ne u Srbiji. I to je to. To je to o čemu pričamo. Dakle, Srbija to ne može da shvati, odvedi ga tamo, tamo će shvatiti. Ono što je meni najlepša stvar oko srpskog fudbala, to je što klinci žele da slušaju. Dakle, igrači današnji su ekstremno prijemčivi za pamet, za pametne savete, a to nisu bili u nekim generacijama ranije i mislim da će to mnogo, mnogo pomoći dugoročno, jer ti klinci dosta rano uglavnom odlaze iz Srbije, tako da to što su ovde škole problematične, neće ih predugo vezivati. Da. Vlado, ja bi mogao sa tobom o tim nekim sitnicama, detaljima, finesama još jedno sat tipo, međutim idemo sad na suštinu. Zvezda izvukla u Ligi Evrope ekipu Monaka, Ferencvaroša i Trabzona. Malo ljudi zna da je Monak u poslednjem kolu prošle sezone ispustio to drugo mesto koje direkt vodi u Ligu šampiona, prestigao je Marseille. Možeš da mi kažeš par reči o samom Monaku? Šta misliš, šta prognoziraš za taj sam dvomeč? No, mislim, nije to pitanje samo tog dvomeča. Mislim da je sad da je bitno sagledati kompletnu grupu. Dakle, u cijeloj grupi realno je Ferencvaroš tim koji je zvezdi nivo i malo ispod zvezde. Trabzonspor je klub koji je u ovom trenutku mnogo ispred zvezde po mnogo čemu, a Monako je klub koji je u ravni koju zvezda teško može da prati. Ali nije samo to što je to druga ravan, već je i zvezdina istorija sa francuskim klubovima koji... Francuska liga je vrlo specifična. Dakle, Liga 1 pa i Liga 2 su veoma fizičke ligi, a fizički protivnici su nešto sa čim se Zvezda uvek jako, jako loše nosila. Čak i u danima kada je bila mnogo, mnogo kvalitetnija u smislu stvarno elitni evropski klub, imala je velike probleme sa fizičkim protivnicima. Ako uz to računamo činjenicu da
vodeći timovi Francuske lige uvek imaju i sasvim dovoljno tehnike na terenu. To je nešto što će dodatno da ti predstavlja probleme. Dakle, Monako je tim koji bi trebalo u ovoj grupi da bude nedodirljiv. Iz prostog razloga što sigurno će imati evropske ambicije, sigurno će želiti da stignu što dalje, a sa druge strane u ovom trenutku su ipak mnogo kvalitetniji od Zvezde i od Trabzonspora. Ono gde je Zvezdina šansa jeste što je Trabzonspor evropski neiskusniji tim od nje. Trabzonspor ima čitavu seriju fantastičnih fudbalera i ovoga leta se dobro pojačao. Osvojili su titulu posle toliko godina i ispunili su san. Dakle, s jedne strane imaš to da su ipak malo samozadovoljni time da što su dosigli jedan nivo, pa posle toga može da dođe do opuštanja. Sa druge strane imaš to relativno evropsko neiskustvo, jer nisu ni izblizu imali tako dobre rezultate u posljednje vreme kao Zvezde, i to je, mislim, glavna Zvezdina prednost protiv njih. Što se tiče Ferencvarosha, oni su situacija koja je jako slična Zvezdi, dakle dominantan klub u svojoj ligi koja nije dobra, klub koji kupuje igrače za ograničene sume novca, što se ne može reći za ove druge. Trabzon je doduše ovog leta potrošio manje, ali je prethodnih leta potrošio mnogo. Oni su bili na pragu turske titule i godinu ranije uzeli bi u regularnim uslovima, a ovo su uzeli tako što su pobegli već do dve trećine sezone 20 bodova. Ono što jeste činjenica, to je da zbog strukture turske lige, zbog činjenice da tamo ima gomila klubova koji malo podsjećaju na Zvezdu, to bi mogla da bude njihova prednost. Zato što Zvezda, osim što je čudna za nas, čudna je i za protivnika. Taj nemoderni stil igre je vrlo zgodna stvar, zato što protivnik se teško priprema na njega, jer već jako dugo nemaju priliku, većina tih igrača nije imala priliku da se susretne sa nekim ko tako igra, i to može da bude prednost. To je možda jedno od rešenja, jedan od odgovora zašto je Zvezda toliko uspešna u grupama Evrokupova kad igra sa boljim timovima nego sa ovim iz liga gde većina klubova funkcioniše po istom principu. I tu je možda problem Zvezde to što je Trabzonspor navikao da igra sa gomilom ekipa gde postoji šest pojedinaca koji će da reše stvar, kao što je Zvezda je oko toga orijentisana. Dakle, evo ti pet majstora, pa neko oni sami reše šta će. Neću im ja ništa crtati, smislit će oni već usput. E, tako turska liga izgleda kompletna. Dakle, puno takvih klubova, i zato bi to moglo da bude problem, jer je Trabzonspor, za razliku od većine klubova iz Nemačke, zbog toga su srpski klubovi uvijek uspešni sa Nemcima u poslednje vreme. Zato što Nemci dođu naviknuti na svoj stil fudbala, gde su svi brzi, ludilo, napred mi, idemo mi napred, idemo nazad, sve. A onda dođu ovi naši i na foru ih uhvate, daju im jedan, dva gola, i onda posle toga, mislim, pogledaj rezultate Partizana sa Nemcima, pogledaj rezultate Zvezde sa Nemcima, fantastični su zaista u odnosu na sve predispozicije. Sveti se Kelna, sveti se bilo čega. Partizan je čak i onaj Augsburg koji je bio sjajan tim u tom trenutku tukao na strani, dakle, da nisu posle kod kuće imali kolaps i njih bi izbacili na putu, a pritom, kažem ti, nije to jedina situacija, vrlo često, osim tvog omiljenog nemačkog kluba koji je uspeo bez većih problema da pobedi Zvezdu, mada u stvari nije čak ni to bilo bez većih problema, Zvezda se dosta dobro držala tu, mnogo bolje nego što iko očekivao na gostovanju Hoffenheima. Tu može da bude problem sa ekipom Trabzonspora. Mislim da onako potpuno je otvoreno to za to drugo mesto, ali treba takođe voditi računa o jednoj stvari. Zvezda ima vrlo nepovoljan raspored. Zvezda igra prvu utakmicu kod kuće sa ekipom koja je jača od nje, drugu utakmicu na strani na jednom ekstremno vatrenom gostovanju. I onda je slede dva meča iz kojih moraju da se uzmu 4 boda po svaku cenu. Kakva će biti atmosfera u klubu, u gradu, u javnosti, ako Zvezda krene sa dva poraza, a realno da krene sa dva poraza, jer kao što rekao, Zvezdi Francuzi ni najmanje ne leže nikada, Monako je sigurno jači od nje, a Trabzon je vrlo jak tim koji igra u onim ludačkim uslovima u kojima se živi u Trabzonu, jer ono je stvarno potpuno drugi nivo za sve što mi generalno smo doživjeli u životu. I to kad uzmeš, moraš da vidiš koliko će ekipa biti hladna glava. Zvezda je dovela trenera koji je sa trenerske, sa stručne strane, sa taktičke strane, za klasu iznad dva prethodna. Ja zaista verujem u Milojevića da je stvarno majstor, i u krajnjoj liniji on ima CV da pokaže to.
ima razne titule na raznim nivoima, u raznim klubovima, u raznim zemljama. Ali i pritom je on bio taj koji je vodio taj taktički preokret iz, koji praktično sa skoro istim igračkim kadrom od ultra defanzivnog napravio jedan čak i povremeno atraktivan tim, što nije baš lako. Ali veliko je pitanje da li on spreman za ovo ludilo koje, mislim, morao bi da bude jer je radio u klubu dovoljno dugo, ali da li je spreman kao neko koji je karijeru gradio uglavnom u potpuno drugoj civilizaciji u Skandinaviji, na ono što ih čeka ukoliko se desi loš početak grupe. Dakle, ako bude loš početak grupe, još ono, da ne pričam, ako Zvezda izgubi derbi, sjeti se prošli put kad je Zvezda izgubila derbi na kraju avgusta. Kolaps. Totalni kolaps, znači tebi je, sjeti se koliko je karata prodato za Ligu šampiona te godine. Pa je bilo kao skupe karte, ma važi što bi bile skupe karte da si ti dobio derbi i ne znam šta, ne, nego si napravio sebi višestruki problem. Dobro, sad imaju tu prednost da imaju zalihu bodovnu, ali i dalje, dakle, vrlo lako može da se desi da Zvezda u jako lošoj atmosferi dočeka Ferencvaroš i da bude pod pritiskom. Dakle, da li je u stanju da iznese taj pritisak, ako krene sa dva poraza, da to preokrene, jer Zvezda ima to u sebi. Zvezda treba dobije onda Trabzon kod kuće, da ako može uzme svih šest ili bar četiri boda protiv Ferencvaroša i da protiv rasterećenog Monaka u poslednjem kolu, nadamo se, koji se već plasirao, eventualno api neki bod na strani i ugura se na drugo mesto. Međutim, Zvezda ima i taj tu sigurnosnu mrežu trećeg mesta koje vodi u Ligu konferencija, gde bi imali još lakše protivnik, jer ne treba zaboraviti u Ligi Evrope u sledećoj rundi te čeka možda i neko iz Ligi šampiona, a ima vrlo neprijatnih grupa gde mora da ispade neko veliki, tipa Inter, Barca, neko tako. Sjetimo se prošle godine kada je Zvezda čekala Barcelonu jer se plasirala to u to kolo pre Barcelone. Mislim, to ti još kažem. Jedan absurd. A dok u Ligi konferencija ništa slično se neće dogoditi, ja ne vidim kako bi mogao neko od favorita da ispadne iz Lige Evrope, ali Liga konferencija zaista po imenima nije posebno jako takmičenje, čak ni na tom nivou prvog šešira. Tako da on možda i bolje da zagrovi tamo, jer onda može da bude kompetitivno. Biće jako interesantno vidjeti šta su u stvari klubske ambicije. Klub je rekao još pre promene trenera da im je ambicija da prođu do proleća. Ja mislim da Zvezda sa ovim nivom organizacije, sa ovim nivom sigurnosti, jer ne zaboravi, ona ima garantovano mesto u kvalifikacijama za Ligu šampiona, sigurno, jer ne može da bude ispod drugog mesta u Srbiji. A gotovo sigurno takođe zbog verovatne titule, jer već ima veliku prednost, ima gotovo sigurno mesto direktno u Ligi šampiona, što znači u startu 16, 17, 18 miliona, što znači da već u januaru može da kupuje igrača, što znači da već na proleće ima pravo da bude ambiciozna i više. To je taj tektonski poremećaj koji nas čeka u sledećih godinu dana u srpskom fudbalu. Jer Zvezda i Partizan su sebi kupili tim bodovima koje su osvojili i plasmanom na 11. mesto sigurnost. Zvezda je ove godine prvi put znala pre nego što je ušla u takmičenje da će igrati grupu. Dakle, odmah je mogla da kupuje igrač u maju i junu. Pre sećaš se kupovala 26. avgusta, tad je počinjalo kupovinu. Isto je to sad sledeće godine i sa Zvezdom i sa Partizanom, jer Partizan zna igraće kvalifikacije za Ligu šampiona i ako ne prođe igraće Ligu Evrope. To uopšte nije loša opcija. Zvezda, ako bude prva, ide direktno u Ligu šampiona. Znači, ovi imaju 10 miliona, ovi imaju 16-17 miliona odmah u džep, što ne bi krenuo da kupuješ od januara, kad će sve to znaš. A pritom treći tim će skoro imati pa otvoren put makar do Ligi konferencija, zato što će... Dobro. Prirodnim padom doći vrlo lako do ili dobro, daj da oni nekoga nekada pobede u Evropi pa da pričamo o trećim timovima. Ova dva su zaslužila da se priča o njima i u uglu tih šta može lepo da se desi, a ovi ostali još uvijek ništa nisu zaslužili. Vlado, pre nego što krenemo na Partizan, ja bih se samo malo osvrnuo na Ferencvaroš. Znam da si veliki poznavalac mađarskog fudbala, ja volim istoriju, setimo se Laki Konjice iz 50-ih, 40-ih, 60-ih, Puškaš, Kočiš i tako dalje. Mađarski fudbal je trenutno... Hidekuti, možda i najvažniji. Da, tako je, kako se zove, međutim, neću sada razblažavam temu ovu gde smo upravo... Mađarski fudbal je u zadnje vreme u velikom usponu
infrastruktura jako lepo raste i tako dalje. Moje pitanje je, da li misliš da ćemo naredni put o nekom mađarskom protivniku, na primjer kao Ferencvarošu, pričati kao o nekom favoritu, a ne kao sada što smo spomenuli da će biti verovatno ispod Zvezde? Ja mislim da u normalnim okolnostima bi bio i Ferencvaroš i sada protivnik koji bi bio favorit. Iz prostog razloga što oni imaju više para, što imaju dobru infrastrukturu, što imaju dobru priču. Mađarski futbol je od 2010. uloženo više nego u srpski futbol od 1900. godine. A to je velika njihova prednost. Njihova mana jeste u tome što još uvek nisu došli dotle da prave količinu talenta koju pravi srpski futbol. I onda odatle moraju da smišljaju odakle će da crpe talente. A opet njihova prednost je što imaju bolji scouting nego srpski futbol i što gomile igrača koje bi Zvezda želela da uzme volšebno završe u Ferencvarošu, zbog toga što jednostavno bolje znaju da čitaju brojeve i bolje znaju da analiziraju instate, vice scoute i ostala sredstva. Zvezdina prednost koja bi trebalo da bude ogromna u odnosu na Ferencvaroš je to evropsko iskustvo. Frodi je igrao Ligu šampiona, ali nije ni izbliza toliko uspešan u poslednje vreme kao Zvezda u Evrokupovima. Nema ni izbliza tako lepo, tako jasnu hijerarhiju unutar tima kao što ima Zvezda. I s te strane bi trebalo bude Zvezdina prednost. Međutim, ako gledamo suvi kvalitet, oni su jako, jako dobra ekipa. Ekipa koja kroz ne toliko dobru, ali ipak mnogo ujednačeniju ligu od Srpske uspeva da prođe bez većih problema do titula. Ekipa koja opet sa druge strane u Evropi ima onako često ograničenja. Mada evo, videli smo prošle godine izbacili su Dinamo iz Zagreba na putu ka Ligi šampiona, to je baš bilo onako, ili to bilo pretošle kad je već bilo. Pokazali su da mogu, pokazali su da mogu da se nose i sa boljima od sebe. Naravno, treba verovati u to da će Zvezda iskoristiti svoje prednosti u tom dvomeču. I pogotovo zbog toga što će to biti najklasičniji dvomeč iz prostog razloga što će biti samo 7 dana između te dve utakmice. Treba i o tome voditi računa. Zvezda će biti pod mnogo većim pritiskom od ostalih upravo zbog onoga što si rekao. Vidit ćemo koliko će se rotirati. Milojević je, koliko vidim, odmah počeo da rotira masovno. Ali čini se da ćeš igrati u istoj nedelji Liga Evropa, 6 nedelja u nizu, na to niko na svetu nije navikao, to će biti problem i za Liverpool i za Real, a nekamo li za Zvezdu, pa ćemo vidjeti kako će to funkcionisati. Ono što je olakšavajuće okolnosti je što će i svi protivnici prolaziti kroz sve to isto, ali opet i Trabzon i Monako su dublji u smislu da se ne boje da koriste svoje izmene. Ne treba zaboraviti, Monako je klub koji ima belgijskog prvoligaša koji mu razvije igrač. Dakle, to je njegov razvojni klub, a Zvezdin razvojni klub je drugoligaš u Srbiji. To su ogromne razlike. Ajmo na Partizan. Vlado, Partizan, idemo, Kel, Nica, Slovačko. Kaži mi, koja je tvoja prognoza, šta misliš generalno o cijeloj grupi, pošto ja sam planirao da idemo deo po deo, protivnik po protivnik, međutim, idemo sve što se kaže narodski đuture, kako tebi odgovara, pa kaži mi ceo utisak o grupi. Partizan ima jednu vrlo specifičnu grupu, toliko što tim koji je najmanje poznat i tim koji najbolje funkcioniše, a dva tima koje su poznatije i koje su sigurno na papiru kvalitetnija, svaki vuče svoju gomilu problema. Opet se vraćamo na Francuze kao nezgodnog partnera za naše, ali imamo i Nemce koji su takođe zgodan partner za naše klubove, u krajnjoj liniji taj Kelnija izgubio od Zvezde i u Beogradu i u Nemačkoj koliko pre nekoliko godina. Kelni je tim koji je doživao jednu vrlo neprijatnu situaciju, a to je da im je ključni igrač i glavni strelac otišao neki dan pred početak sezone, jer je konkurentskom klubu zafalio igrač na toj poziciji i njega su mogli da dobiju. I sa tim će morati da se nosi. Vidjet ćemo, početak sezone za Kelni je baš bio nešto blistav. Ne deluju kao da je sve skockano u ekipi. Međutim, nemaju ni jedan poraz opet, koliko god da su im loše igre, mislim. Apsolutno, ali oni su šansa Partizana. Kod Partizan nema tu prednost koju Zvezda ima da mu treće mesto znači ostanak u Evropi, dakle mora da bude drugi. I oni su šansa Partizana i to je potpuno jasno. E sad, Nica je jedan jako čudan klub. Jedno potpuno rasulo koje bi trebalo da
preraste u nešto super. Nica super ulaže godinu dve unazad, čak i pametno kupuje, čak i trenere dovode dobre. Dakle, sve kako treba i ništa ne bude kako treba kada stignu tamo na teren. Oni su po svemu morali da budu tim u Ligi šampiona Francuski ove godine, iznad Monaka, pa verovatno iznad Marseja, a nisu bili ni blizu. I počeli su ovu godinu loše, gubili su utakmice koje ne smeju da gube ono u situacijama da bukvalno ne možeš da poveruješ. I kad uporediš njihov igrački kadar i njihov učinak tamo, dosta, dosta sve čudno. E sad, opet se vraćamo na to. Razlika u kvalitetu između Nice i Partizana u ovom trenutku je povelika. I to je ono što je otežavajuća okolnost. Ja očekujem tu Nicu da bude prva, očekujem da su Partizani Kelm bore za drugo mesto. Ono što je problem Partizanu je naravno ta nestabilnost, oni su menjali trenera u ranoj fazi sezone. Mislim da je zapravo taj pokušaj Partizana sa Stolicom zapravo pokazatelj koliko je Srbija neprijemčiva za ljude koji žele da igraju modern futbol. Stolica je verovatno najmoderniji trener kojeg Srbija ima. Čovjek koji je shvatio futbol 2015. i 10. kako treba da se shvata taj futbol, kako se igra bilo gde drugde, ali je najteža zemlja na svetu u kojoj bi mogao da vodi svoju ekipu, jeste Srbija. A pogotovo da vodi svoju ekipu kada su u pitanju Zvezda i Partizan. Zvezda je imala jedan gaf tog tipa svojevremeno kada je u klub doveden Zdenjer Zeman da trenira ekipu. Zdenjer Zeman je u tom trenutku bio super legenda već i on je bog otac treniranja i napravio je gomilu fantastičnih timova. Međutim, Zdenjer Zeman je celu karijeru proveo timovima koji imaju drugi tip obaveza, koji ne razume. Ja nikad neću zaboraviti njegov izraz lica kada je Zvezda odigla nerešeno u gostima prvu utakmicu u sezoni i kad su ga besni novinari pitali, pa kao, igrali ste nerešeno na strani, a Zeman zbunjen kao, dobro, i u čemu je tu problem? Kao, kako je problem igrati nerešeno na strani? Njemu najveći klub koji je vodio Lazio, koji je u tom trenutku jedina ambicija bila ako može se plasira na šesto mesto da igra Evropu. A došao je u klub koji ako izgubi pre septembra više od dva boda, nema šanse nikakve za titulu. I on to nije ni razumeo. Stolica je sigurno razumeo, zato što odrastao je ovde i gleda Zvezdu i Partizan i zna kako se, koliki je pritisak ovde. Ali opet sa druge strane, u normalnim okolnostima, ako ti veruješ u trenera koji tako nešto razume, možeš na njega da nadgradiš posle toga drugog trenera, ne mora domaćeg, može stranca posle toga, i ti si dugoročno za 3, 4, 5 godina u mnogo boljoj poziciji jer si napravio modernu ekipu koja će moći da pravi moderne igrače, da gura moderne igrače i za veće pare da proda igrače u inostranstvu. Ali ti u Srbiji ne da nemaš 3, 4, 5 godina. Ako si u Zvezdi Partizanu, ti nemaš 3, 4, 5 nedelja, i to je ono što je bio problem Stolice, zbog toga morao da ode. Ako gledamo Stolicu i Petrić, Stolica je neuporedivo bolji trener, ali sam siguran će Petrić imati neuporedivo bolje rezultate. I to je početak i kraj svega. E sad, koliko će Petrićevi rezultati moći da se prenesu u Evropu, to niko ne zna jer je ruki u toj vrsti posla. Nikada nije vodio ekipu samostalno u evropskoj utakmici do sada, ali opet nije li Stanković bio ruki pa vidio si kako je to sve prolazilo. Ispadne od Omonija, onda izbacuje tamo Gentove i plasirava se u druge faze takmičenja bez ikakvih problema, tuče Čehi kod kući i na strani. Tako da, sve vrste predrasuda možemo imati sa ove ili one strane, ali apsolutno je prerano govoriti o svemu tome. Mislim da Partizan ima šansu, ne preveliku, jer jednostavno zaista je dobio grupu koja je masakr, ali pogotovo zato što je bio prvi nosilac, mislim ti kao prvi nosilac dobiti ozbiljnu ekipu iz Francuske i stabilnog Bundesligaša, nije baš prijatno, ali nije da nema šansu. Vlado, Nica, pa reći o njima, Kašper Dolberg ili Kasper Dolberg, kako god, tvoj danac, kažem, tvoj, pratiš Dance, voliš Dansku reprezentaciju, neko ko napada uz njega guri, to je neka mlada Nada Liona, koji ne mogu da kažem da ne igra dobro, ali nekako nije ispunio svoj
pun da kažem potencijal. Tu je Nikolas Pepe koji se vratio za 4 puta manje novca nego što su ga prodali, nevjerovatan posao. Da li će biti posao, to ćemo da vidimo kako će sad igrati. Tu je Todibo poznati takođe, zadnji vezni. Tako da po meni Nica ima, Šmajhel je došao, iskusni, Lotomba koji je nastupao za čini mi se da je on nastupao protiv Zvezde kad je igrao za Young Boys-e, nisam siguran, ako je to onaj desni bek. Tako da mislim da što se tiče Nice imaju jako dobar tim. Kako? Mislim da je Mbabu igrao protiv Zvezde desnog beka, ali nisam siguran. Da. Nemoj da me držiš za reč. On je otišao u Bundesligu, da. Sad je u Premier Ligi. U Premier Ligi sada, tako je. Tako da sve u svemu mislim da što se tiče Nice, rezultati ne prate sam tim. Tako da ćemo da vidimo. Vlado, zadnje pitanje i da te ne zadržavam više. Zaista smo zaginuli, imam u glavi svašta, prolazi mi nešto svašta kroz glavu, šta bih još pričao, međutim sve vreme tokom intervjue gledam da se koliko toliko držim suštine, iako smo šetali levo desno. Zadnje pitanje, svetsko prvenstvo, Srbija, šta možemo da očekujemo, šta je to realno zapravo? A realno je da je Srbija na svetskom prvenstvu, što je ogroman uspeh i što mora da se shvati. Sve preko toga je super, ako se stigne do sledeće faze, super, raspored dalje i ako se prođe grupa, je sve samo ne lak. Sa druge strane, grupa je takva kako jeste, Srbija ima loše iskustva sa afričkim reprezentacijama u poslednje vreme, svi se sećamo obala Slonovače 2006. Gana 2010. Dakle, ima loše rezultate u poslednje vreme sa Afrikancima, sa druge strane ima protiv sebe Švajcarsku koja je onako prototipna reprezentacija koja ne odgovara i ima protiv sebe Brazil. Srbija i Brazil su timovi koji se jako dobro poznaju i Srbija generalno protiv Brazila ima prilično pristojne rezultate, ali jednostavno Brazil i ove sezone ide sa idejom da proba da napadne titulu prvaka sveta jer njima je to obaveza. Nisam siguran kako će to funkcionisati, jedna stvar je igrati sa Južnoamerikancima dominantno, a čak ni tamo nisu prvaci, a druga stvar je izaći na Evropljane sve po redu, ali ne valja biti baš među prvim Evropljanima. Naravno, opet će ta utakmica sa Švajcarskom biti ključna. Prošli put je zapravo ključna utakmica bila utakmica Švajcarska-Brazil. Onog trenutka kada su Švajcarci uspeli da skinu bod Brazilu, prvo znali smo da će Brazil dobiti ostale dve utakmice sigurno, to nije bilo priče. A drugo, znali smo da Švajcarska ima situaciju u kojoj ukoliko uzme bod protiv Srbije ide dalje. Zato je Srbija morala da na sebe preuzima razne rizike. Ja, znaš i ti, zna i sva publika, nikad nisam bio fan Krstajića, ali zaista stvar koju najmanje mogu da mu zamerim, to je što je napao tada pobedu ili morao da napadne pobedu, jer sasvim sigurno Švajcarci bi dobili Kostariku da su morali. Švajcarska je jedan užasno neprijatan tim koji ima mnogo kvaliteta, a tim koji nema kvalitete, koji su onako vidljivi na kjece i da ti kažeš, ovo vidi kakvi su majstori, ne znam, vidi kakve imaju čarobnjake i ostalo na terenu. Opet sa druge strane, oni su tim koji je 2014. na svakom takmičenju prolazio u grupu. Oni su tim koji je izbacio Francusku tako što je gubio 2 razlike na 10 minuta pred krajem prvaka sveta. Oni su tim koji ima golmana koji spada u sam svetski vrh i to po mnogim kriterijumima i u igri, iz penala. I koji izvini što ću se sad ubaciti, mislim, ako misliš na Zomera, mislim da je oborio rekord upravo pre par dana u broju odbrana. Mislim da je imao nekih 18 odbrana, tako nešto, tokom jedne utakmice. Jan Zomer. Nije ni čudno. I ne samo to, nego stvari sa njim što je njegov nivo koncentracije neverovatan, njegov nivo pripreme neverovatan. On je praktično odveo reprezentaciju na mundijal time što je 2 puta skinuo penale Žoržinju u kvalifikacijama, pogotovo onaj u 90. minutu u Italiji kada je bilo gotova stvar da Italijani idu dalje. Ali pritom na to sve oni imaju ogroman broj igrača, ogroman igrački kadar koji nije prevelike razlike u kvalitetu. To je prednost i Srbije, zato što ima mnogo igrača koji su kvalitetni. Srbija ima mnogo veće zvezde u timu. Siguran sam da su 3 najbolje igrača kada sabereš srpsku i švajcarsku reprezentaciju u Srbiji. Ali kao što rekoh, Švajcarska je ekstremno uigran tim koji je sa mnogo manje potresa nego što sam očekivao
prošao kroz tu tranziciju od Petkovića ka Jakinu, i tim koji je u jednom trenutku u tokom proleća delovao problematično, ali čini se da su u junu uspeli da se stabilizuju i vidjet ćemo kako će u septembar da im prođe, i tim koji će protiv Srbije igrati ekstremno motivisan, kao što svi znamo, zbog van fudbalskih stvari nekoliko njihovih igrača će, što bi se reklo, izaći sa 130% na terenu. Ono što može biti prednost Srbije je što bar neki od njih imaju tendenciju dobijanja lakih crvenih kartona, pa možda treba ići i na to da se isprovocira, pošto će oni sigurno provocirati koliko god mogu. I to je ono što je dodatni problem. Dakle, Srbija obično kada upadne u te situacije sa dodatnim pritiskom, ne samo reprezentacije, nego i klubovi popuste. Svi se sećamo kako je Partizan doživao kolaps u Zagrebu 97. Svi se sećamo kako je reprezentacija doživala kolaps protiv Hrvatske u onoj utakmici, mislim sad pričamo o fudbalu naravno, ne o ostalim sportovima, u 2013. godine kako je doživala kolaps na Maksimiru. Činjenica jeste da su Hrvati u tom trenutku već bili mnogo bolji tim, ali neopravdava način na koji se Srbija raspala u tom meču. I zbog toga je jako, jako bitno, ali setimo se i kako je Srbija izgledala kada igra u svim ostalim situacijama. Seti se utakmice Srbija-Albanija pre prekida, blaga jeza bila. Seti se kako su izgledali protiv Švajcarskih, gde su uspeli da dozvole da ih ova dvojica, trojica isprovociraju. Dakle, ako bude umela da iznese to, to bi bila već velika stvar. Ono što se meni dopada... Sasvim inspirisao, izvini, samo da uletim sa jednim malim pitanjem, sasvim inspirisao za jedno malo podpitanje, upravo to što si spomenuo, potencijalne tenzije, istorijat naš mali i tako dalje, iz prošle utakmice, šta se sve vuče, da li misliš da hladnokrvnost samog našeg selektora može da bude ovog puta naša prednost? Da, mislim da Pixi kao takav je ogromna prednost Srbije u svakoj situaciji. Što Srbija radi na tom sistemu heroja, to je mnogo važno u ovdašnjem društvu oko svega, a Pixi je ultimativni heroj, Pixi igrač koji uđe u slačionicu i svi igrači iz današnjeg tima, uključujući jednoga koji će sigurno koštati 100 miliona evra na nekom od sledećih transfera i jednoga koji je komandant evropskog futbola, kakav je Dušan Tadić, i da ne pričam o ovim ostalima, i ovaj koji daje 100 gola, mada dobro, on je vrlo... njegova glava je skroz na mestu u svakom smislu, mislim sada na Mitrovića, ali svi oni pogledaju Pixi i kažu ovo je najveći car na svetu, ovo je bolji od mene. I to je najveća stvar. Dakle, to, taj trenutak gde si ti dobio Srbiju, gde ne postoji nikakva vrsta surevljivosti, nikakva vrsta ljubomore, nego ti samo si srećan što imaš tu idola svoga koji je tu i koji ti govori kako si ti super i kako će sve biti u redu, je ono što je napravilo od ove reprezentacije Srbije, to što je napravilo. Ni Pixi nije taktički mag, ali Pixi je mag nečega drugoga, takav je bio i kao igrač, takav je i kao trener, kamo lepe sreće da su ga onakve povrede zaobišle, jer on je već imao neverovatnu karijeru pre odlaska iz tadašnje Jugoslavije, ali štete što nije uspio da napravi karijeru kako je mogao, jer ono što je on bio, veliko je pitanje da li će Srbija imati ponovo, ali ono što se meni jako dopada, to je što Srbija sada ima prvi put od te Jugoslavije krajem 80-ih generaciju za koju ti možeš da kažeš wow, polu može stvarno da bude jako dobro i da potrebe. Dakle, imaš u različitim generacijama dobre igrače, u različitim generacijama igrače koji su lideri i pritom su svi nekako nogama na zemlji. Mislim da je mnogo velika stvar da je tebi glavni igrač tima Dušan Tadić, jer njegova smirenost je nešto što mnogo doprinosi tome da se tenzije u timu smanjuju. Velika je stvar da imaš Mitra koji je toliko normalan lik, a raditi to sve što radi. Većina igrača sa ovih prostora, kad bi davala golova koliko on daje golova, bila bi vrlo neprijatna za gledanje i verovatno omražena. Mitar je omiljen igrač svima iz prostog razloga što je tako normalan lik, što je uspeo. Mitar je jedna velika pobeda čoveka nad prirodom, zato što je on, setite ga se kako se ponašao na početku, kakve gluposti pravio na terenu. Frizure njegove. Frizure, kako je slavio golove i ostalo. Mislim, ono, neke njegove proslava golova i dan danas na belgijskoj televiziji se svake nedelje pričaju o tome. Lože se na njega
najviše na svetu, oni su užasno loži na sve koji su igrali u Belgijskoj ligi i o Mitru, hvalospev, ali uvek se sete, kao setite se kako je on slavio golove i sve to. I on koji iz toga se pretvorio u ovu današnju apsolutno savršenu ličnost koja nikakvu prku nema što jedne godine dao 5 golova u Premier ligi, sledeće godine će dati 5 golova, odnosno 3, sledeće godine dao 3 u prva 3 kola. Dakle, ništa ga ne može zaustaviti, nikakva frka mu nije da ispadne jednom iz lige, drugi put, ma nema veze, daću 40 dole. Nikakva frka nije što su mu stavili, što su mu jedne godine dobili 15 novih igrača u prelaznom roku, a sledeće godine je sastavili tim koji ne može da opstane ni u drugoj ligi. Sve on može da uradi. I to, i onda na sve to dobiješ ove klince za koje sam ti rekao da postoji ta velika stvar, a to je što hoće da slušaju, što slušaju savet, što ih zanima, što se lože na fudbal. Jer meni je strašna stvar oko srpskog fudbala bila to sa početka veka, kada, ono, to sam pričao već nekoliko puta u raznim gostovanjima na raznim mestima, kada dođe Muslin i pitamo ga jel te gledaju igrači, a on kaže, ma jok, oni ne prate fudbal, ne gledaju Ligu šampiona. Kako igraš profesionalni fudbal, ne gledaš Ligu šampiona. Sada ne da gledaju, nego gledaju i analize, gledaju i sa Y-scouta detalje, gledaju i čitaju šta treba da čitaju o protivnicima, spremaju se za utakmice i to je mnogo, mnogo, mnogo dobra stvar i mnogo je čudno u zemlji u kojoj nema dovoljno ljudi koji hoće da sede i da se lože i da gledaju takve stvari što sami igrači tako i hoće. Jer ih ovdješnji treneri tome, pričam generalno, sasvim sigurno u Srbiji ima gomila sjajnih trenera koji su uglavnom daleko od očiju javnosti, ali većina ovdašnjih trenera ih ne sprema da budu takvi, ali oni su nekako se spremili da budu takvi i više su nastali kao što obično kod Srba i nastane sve kao kontra nečemu, u inat nečemu, a ne kao posljedica nečega i to je ono što meni daje nadu da bi ova reprezentacija mogla da uradi ono što mora da uradi, a to je da dođe do situacije da recimo igraš od 5 velikih takmičenja 4, dakle 3 eura, da svaki igraš, 24 tima su sigurno dovoljno dobar za to, i svako drugo svetsko da uvodeš, super. Meni sad preko Mitar... toga šta može da se uradi, može da se uradi, ono što jeste problem sa srpskom javnošću je što srpska javnost misli da je Srbija trenutno 7-8 po kvalitetu u Evropi, ona je realno 15-16. Ali to ne znači da ti kao 15-16 ne možeš da stigneš u četvrtfinale svetskog prvenstva. Nije ni Hrvatska bila druga po snazi na svetu 2018. Na turniru nije bila druga po snazi. Ali sve im se poklopilo, Španci su se samo uništili, Nemci nisu ni prošli, otvorila im se cela strana gde su stvarno bili najbolji tim, a opet sa druge strane su se svi ovi najbolji, i Francuska, i Belgija, i Brazil su se nagurali na jednu stranu i logično da si se ti prošetao do finala. Meni je Mitar neko ko mi prvi padne na pamet od osoba, ako pričamo neki bad boy, ekscentričan, neko ko je privlačio probleme i tako dalje, neko ko se totalno promenio, neko ko je postao neko ko na terenu smiruje situaciju, neko ko je savršeno izbalansiran, u glavi smiren, tako da nevjerovatna promjena, ali pored njega dodao bih još, ne znam da li se naši gledaoci sećaju kakav je bio mali Radonja pre nekih 7-8 godina kada ga je Čukarički iščupao praktično iz Rome, gde nije bio ni u rezervnom timu, gde se ugojio jedno plus 15 kila i tako dalje. On se isto vratio na jedan vrhunski nivo, vidimo ga sad u Torinu, u prvom timu je odmah čim je došao, postiže golove, tako da ima tu dosta pozitivnih primjera, naravno. Radon ima samo jedan problem, a to je što kontinuirano je imao ambiciju koja je bila velika i onda je stalno išao u ekipe koje nisu dobre za njegov razvoj. Nije hteo da ode u manji klub gdje će bude velika zvezda i da mu to bude odskočna daska, nego je hteo odmah da ode u veći klub gde upada u problem, mislim, on čovek je otišao u klub gde je kapiten i najveća zvezda tima, igra na istoj poziciji kao on i gde mora da sedi na klupi zbog njega. Dakle, da nema Pajea, Mars je sasvim okej, ali on trenutka kad Paje postoji, bežiš odatle istog trenutka, a on nije pobegao na vreme. Da je na vreme smislio ovaj potez koji je sad uradio, dakle, da je otišao u neki klub kao Torino, u neki osrednji klub u Španiji ili nešto tako, super, nemoj će Italija prijeti sasvim sigurno. Prije srpskim igračima tog tipa i tekako.
Marsej sa jedne strane, pa je s druge strane Florian Tovan, koji je fantastičan isto igrač, tako da jako teško. Naravno, nešto si hteo da kažeš još, izvini. Ako ništa drugo, doselio se u jedan od najlepših gradova u Evropi, tako da bit ćemo sasvim fino u Torinu. Vlado, ja bi ti se zahvalio još jednom na vremenu, malo smo odužili, međutim nadam se da će prijati sve ovo našim gledalcima. Hvala ti još jednom što si izdvojio vreme, pozdravi moje gledalce, a mi se nadamo, vidimo još nekad da ovo neće biti posljednji put. Ćao! Nadam se i ja.